Slušajte radio 2M. Radio stanica Slobodne Srbije. Telefon za uključenje u program 2653760. Pozivni za Beograd 011. Skype adresa radio.2m4. Dobar dan, poštovani slušaoci. Ponovo smo zajedno. Moje ime je Olivera Manojlović-Štrbac. Ovo je emisija Horizont događaja. I evo, kao što rekoh, posle neke dve nedelje, ponovo zajedno, da ne kažem da sam malo obišla tog popularno kažu region. I konačno stiguh u Beograd i jedna od prvih vesti, porušen spomenik Svetom ocu Nikolaju Velimiroviću. Meni je to, pored svih ovih nekih regionalnih prepucavanja na relaciji Srbija-Hrvatska i nekakvih dogovora ili govora bivšeg hrvatskog premijera iza zatvorenih vrata, ali naravno javno objavljeno sa, ne znam, nekakvim hrvatskim braniteljima. Kažu da su to negde glavne vesti. Meni je ipak glavna vest ovaj porušeni spomenik i takođe jedna priča koja nije nova. Radi se o Valjevskoj Gračanici, o manastiru koji je potopljen iz više se ni ne zna kojih pravih razloga. U svakom slučaju, tema današnje emisije biće upravo to šta se to dešava sa našim svetinjama i kako se ponaša vlast u tom smislu, ko stoji iza svega toga. O svemu tome ću u naredna dva časa razgovarati sa monahom Antonijem Davidovićem. Naravno, do 17 časova će trajati ova emisija, međutim, budući da je gospodin Antonije na putu ovamo ka našem studiju, kroz desetak minuta ćemo započeti ovaj razgovor. Naravno, ono što je ovde veoma interesantno jeste i taj ekumen pokret i uopšte razgovor između Srpske pravoslavne crkve i Rimokatoličke crkve sa sedištem u Vatikanu na temu, dakle, na temu kanonizacije Alojzija Stepinca. Šta je pozadina te priče? Naravno, imaćemo i razumevanja da je gospodin Antonije na svakodnevnim protestima, da je već gostovao jutros na jednoj od radiostanica, tako da praktično njegova je i želja bila da se slušaoci uključe, dakle, telefonom ili Skype-om u program i da mu postavljaju pitanja koja, dakle, neke teme koje njih interesuju, a na koje, pitanja na koje on može da da odgovor. Vi ste naravno svi pozvani da se na taj način i uključite u ovu emisiju, što inače nije praksa, ali ja zaista kada su duhovnici naši u pitanju uvek imam ne samo razumevanje nego duboki pijetet i ispunit ću tu njegovu želju. Malo ćemo da izmenimo koncept za danas. Dakle, možete se uključiti, samo takođe vas molim za razumevanje da to bude pitanje ili nekakav kratak stav, ne duži od 2 minuta. Kroz desetak minuta sam u studiju sa monahom Antonijem, dakle, ukoliko imate pitanja, pripremite se, uključite se i postavite to pitanje. On želi da razgovara sa vama, pored tog razgovora koji će imati sa mnom ovde u studiju. Ostanite uz nas. Telefon za uključenje u program 2653760. Pozivni za Beograd 011. Skype adresa radio.2m4. Poštovani slušalci, vraćamo se u program Radija 2M. Ja sam Olivera Manojlović-Štrbac. Ovo je emisija Horizont događaja. Pored moje malenkosti u studiju sa mnom gospodin Antonije Davidović, dakle monah Antonije. Monah Antonije, tako je lepše da predstavim mog današnjeg gosta. Naime, čovek koji pokušava da odbrani Valjevsku Gračanicu koja je nažalost u ovom trenutku već potopljena i krst je potopljen po informacijama koje sam skoro dobila. Od septembra meseca je ova brana
počela da se puni. Evo do sada praktično Valjevske Gračanice više nema. Vreme je da vas podsjetim da je po želji moga gosta današnjeg, gospodina Antonija, danas omogućeno uključenje putem Skype-a u ovu emisiju. Naravno, ukoliko imate pitanja, vaša pitanja su dobrodošla, naravno, i kratke sugestije do 2 minuta, tako da vas molim da ispoštujemo ovo neko vreme. Dakle, bez nekakvih dugih govora, jer je suština da razmenimo ovde nekakve i utiske i ideje. Još jednom podsjećam, dakle, monah Antonije sa mnom. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, pomaže bolje Bog. Bolje vas našao, Bog vam pomogao. Vi ste danas već imali jedno gostovanje i možda ste malo iscrpljeni, međutim, evo, ja sam skoro se vratila u Beograd i zatekla vest da, pored ove priče o Valjevskoj Gračanici, koja nije nikakva novina, dakle, već ta priča traje skoro 9 meseci i više od 9 meseci, najnoviji događaj, Nikolaj Velimirović je imao spomenik podignut ličnom inicijativom jednog građanina u Šimanovcima, a on je porušen, bila je prisutna jedinica žandarmerije. Da li da prokomentarišete prvo to, kako je moguće, da li to podseća na nekako, na kraju krajeva, i svetogrđe, kako građani mogu da odreaguju kad se takve stvari dešavaju? To je sve iznenadila ta vest. Ja mislim da je to, da li, mislim, nije Biste, nego je ploča posvećena Svetom Lazici Nikolaju. I mislim da je to jedan divan gest koji pokazuje samo koliko mi ćutimo i koliko sramno ćutimo. Jer tako jedan gest jednog pobožnog hrišćanina može da dovede do pojave tako drske reakcije države, što samo po sebi dovodi da se svako razobliči, da pokaže svoje pravo lice, da ne bude više lažnih patriota. Jer kad izađe policija, nije naša sada, mi sad ratujemo s policijom, nego da narod shvati da su na vlasti i u opoziciji i u patriotskim organizacijama većinom, znači, ljudi koji imaju veze sa UDBOM koja se ovde razvijala 70 godina i da tu nema suprotnih strana. Bilo koga dovedite na vlast od njih, znači, isto će biti ovako. Jednostavno, sam iz iskustva stekao utisak da čim dođeš do 1% glasačkog tela, znači, ne dozvoljavaju ti da dođeš do 1%. Znači, ako si došao već i imaš prohodnost u njihovim medijama, uživo emisijama, makar i retko, pa makar i da pričaš protiv, to znači da je dogovor neki u pitanju i da je, jer oni moraju, kao i Sloba, što je imao svoje vreme, Vuka Drašković i Šešelja, gde je bila ona karikatura, ako se sećate, Milošević sedi na levom krilu, Šešelj na desnom, Drašković. To je karikatura koja je opisala smisao njihovog načina vladanja. Ovde sad samo oni imaju mali problem, sada što su mnogo, Vučić je mnogo porastao, previše nego što su planirali, a inače i on je njihov, i sada sa ovom patkom pokušavaju da izjednače malo stvari, da bude ono 49-51% u Americi, dve strane kao različite, a u suštini su obadve njihove, i poznata jevrejska taktika za manipulaciju naroda. I sad, pošto eto, s patkom ove još nisu ojačali, sad se malo javljaju da drugi pol glume Hrvati sa ovim izjavama, samo jedni druge potvrđuju kao neke rodoljube, u suštini potvrđuju se na vlasti, a u suštini i za njih, i za jednih i za drugih stoje dela antihrišćanska povodom, evo, ove lične Gračanice, pa onda rušenja svetinja onih autoputem dole iz 4. veka. Pregažena je za 2 dana svetinja pravoslavna, pa onaj hrast, pa onda svakodnevno bukvalno iživljavanje nad patrijaršijom, gde patrijaršija više nema svoj stav. Znači, jednostavno, stav patrijaršije je stav vlade. To je najbolje pokazao ovaj protest protiv potapljenja Gračanice koji smo imali. Prvi dan kad smo došli tamo, primili su nas Puzović i onaj za vode, što se uvek javlja, ne znam tačno šta je, i Kojić, šef kabineta, jer se digla velika pažnja naroda na internetu zbog potapanja crkve u predizborno vreme, punjenje brane bezakone koja 30 godina se pravi, zato što iza nje stoji Dušan Mihajlović, bivši ministar policije, koji sebi napravio vilu na obali, pa sada će da se skija,
na snegu, pored planirane ski staze napravio sebi vilu više Gračanice, pa posle da se skija preko Gračanice na vodi, pa su osmislili nekakve hotele, autokampove, čuda neka po planini, da bi on gostio te svoje masone jednom godišnje s kojima je on razvio i poplavio sve zvanične bukvalno institucije i privatnike u Valjevu. Znači u Valjevu je rotarijanstvo i masonstvo antihrišćanske, znači tajne organizacije iza kojih stoje u vrhu Jevreji koji su raspeli Gospoda Isusa Hrista. Da u najkraćem kažem. Oni su čekaju drugog Hrista, njega nema i napravili su masonstvo i sve ostale trilaterale i iluminate da bi ga doveli. Cilj je dovesti, globalizovati svet, globalizovati religije i dovesti njihovog cara, a taj njihov car će biti antihrist, znači đavo imani čovjek. I njega će dovesti tako što pripremaju u svetu veliki, kontrolisan, globalni treći svjetski rat gde će da pobiju što više ljudi i na kraju da izvede njega kao lažnog miritelja, koga će kao svi da poslušaju zato što su na svim stranama njegovi ljudi. I onda će kao lažnog mirotvorca da idu da ga proglase za cara sveta u Jerusalim. E tek tada će Rusija da izvrši prevrat, da dovede cara i bit će i nama dobro, tada oslobodit će nas Rumune i Bugare. Da će nam Bog neko kratko vreme da se učvrstimo u veri. Da li će to biti 15-20 godina, kako kaže svetilje, ne znam koliko, ali da se učvrstimo u veri, da ne ginemo zalud, a umeđu vremenu Antihrist će ujediniti sav ostali svet, posle 15-20 godina Ruskog carstva srušiti i to, i vladati 3,5 godine, i ljudi, dolazi Gospod Hristos da sudi. Znači ima raj i pakao. Neće vas Srbija ovde večno da se ovako vrtimo u krug sa ovim političarima i sa ovim politikantima i raznoraznim manipulantima koji ne šetare sada u javnim prostorom u Srbije odavno. Tako da, eto, malo otplivah, ali u suštini stvar je sve ovo što pričam, prosta je stvar, niko ne želi da je razume. Zato što smo previše izgubili veru, previše smo se nadmeli i previše se uzdamo u svoje rasuđivanje i u svoje snage. A u Svetom pismu lepo piše: Bog se gordima protivi, a smirenima daruje blagodat. I kada narod postane, prvo Boga traži i nađe ga u svetom pravoslavlju u kome je rođen, pročita malo gde su mu svetitelji živeli, šta su radili, pa onda kad vidi da sveštenici sadašnji nešto ne čine kako su svetitelji činili, on ga iz dobro namere opominje, jer ova mantija koju mu nosim nije moja, niti ona patrijarhova, niti ova Gračanica bilo čije vlasništvo. Znači sve je to Hristovo, sve je to Božje i niko nema pravo da s tim radi što on hoće. Znači on je sveštenik samo zato što čuva istinu svetih otaca, kako su je oni sačuvali i predali nama. Liturgiju isto je dobio, kako da služiš, kako da se ponaša, i naše je ne da ga odbacujemo, nego ako on krene nešto, a pošto država zahteva sve više i više od sveštenstva da se usliči katolicima, da se sve to ujedini u jedno da bi doveli Antihrista na kraju, narod je taj koji je mora čuvati svoje sveštenike, upominjati, jer nama su najvažniji u našoj veri sveti oci, istina Hristova, koji su oni jednodušno, jednomisleno svaku reč protumačili. A svaki sektaš gordo, kad kaže ja znam, on protumači različito i napravi sektu. Tako da, ako smo pobožni, onda Bog postavlja vladara kako treba. A ako okrenemo leđa Bogu i hoćemo da budemo sebični, ovako, kome da damo slobodu? Kakvi patriotski pokreti? Za koju slobodu? Znači, nas su neprijatelji jednostavno pročitali, uz pomoć demona, kojima služe, da mi možemo 500 godina po Turcima da izdržimo, ako imamo crkvu i ako imamo zdravo sveštenstvo. I sav udar 100 godina traje da nam se upropasti sveštenstvo. Da, molim vas... Znači, i narod ćuti. I država instalira svo vreme svoje sveštenike. Mm-hmm. Znači to ne znači da oni nisu pravoslavni, da im ne treba ići na službu, ali mora narod da ima od koga će uzeti pouku. Neće uzeti od svakog sveštenika kao što oni nameću sada. Mm-hmm. Nego ćeš tražiti svoga duhovnika po pravoslavlju, kaže idi nađi svoga duhovnika, pa kada ga nađeš, česti toga, neko koji ispunjava evanđelje, ne, onda nemaš pravo više, se odvajaš od njega, počinjavaj se njemu, Boga radi i veruj da ti sve pitanja i odgovore dolazi od Gospoda. Ti pitaš, veruješ da ti Gospod odgovara preko njega. To je taj, ali paziš ga da slučajno on ne odluta negde svetih otaca u krupnim stvarima u pitanjima vere. Znači, narod ne može da dopusti, narod je kriv. I sveštenstvo je iz naroda, nije s Marsa palo.
Znači, narod je kriv jer nije čuvao svoju crkvu, prvo ne zna slavu koju slavi, ne zna gde je živeo svetitelj, šta je poučavao, a kamoli da pričamo da ne znaju delove liturgije i niti je molitva upražnjavana, niti je vera u dnevnom životu. Nije vera nešto što se samo ode jednom u 7 dana na liturgiju, ne radi ni to. A vera je da se uključiš na Boga danas ili ćeš danas biti đavo imane. Kažu sveti oci ujutru kada ustaješ već iz sna, to je novi dan, nova runda. Počinjemo iz početka. Nisi zadovoljan svime ovime što je do sad bilo, jer si grešan i nisi se dobro ponašao, i danas počinješ iz početka. I ujutru čim dođeš sebi, kažu sveti oci, prekrsti se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, pravoslavno skupivši tri prsta u ime Svete Trojice, Oca i Sina, a ova dva stegnuvši dobro za dlan, mali i domali, zato što je Hristos Bog i čovjek. I u ime Oca i Sina i Svetoga Duha se polako prekrsti dok ne dođeš do molitvenika, da te već za taj dan ujutro ne uzme već đavo i dati svoj plan i program za danas, gde nema nigde sećanja Boga, nema nikakve molitve, ima samo gužva i jurnjava kao besomučni ovako jurcamo po ulicama. Znači, uzmite pa pogledajte narod sa strane ovako kad prolazi, mi protestujemo od 9. marta ispred vlade svaki dan. Znači, to je narod koji više ne zna ni kako se zove, niti gde ide, ni šta mu je smisao života, niti zna ko to protestuje ispred vlade, niti ne, znaju svi. Svi znaju, ali ne interesuje. Znači, većina zna. Da li mislite da ih ne interesuje zbog toga što misle da ne mogu ništa da promene u tom smislu? Tu ima nekoliko mišljenja preovladavajućih u narodu. Jedno je to, ali to je posledica maloverja. Je li ovo čudotvorna crkva Svetog Arhangela Mihajla? Jeste. Je li ovi, ako budu punili ovu branu do maksimuma, uništit će najveće kapacitete izvorskih voda u Srbiji? Hoće. Je li će uništiti groblje? Hoće. Ako se ispusti, a možda se ispusti za 3 dana, može li da se uradi pregradna brana? Može. Koliko to košta? Pa imaju masoni para, evo, zidaju spomenike koje kakve, evo, kome god treba malo para, evo, sad dižu nekome žabaju. Prošle godine su digli ono muslimanu iz Azerbejdžana. Znači, samo daš milion evra i možeš da postaviš to. E, ovaj meštanin je kriv što je podigao prvo pravoslavni spomenik, a drugo nije im dao milion evra da ta tabla ostane tamo. Znači, to je, ne verujem, ni sa milion evra da bi prošao. Ali jednostavno se sve radi da se promeni svest. A šta je svest? Svest je nama pitanje biti ili ne biti. Pravoslavnu svest, ako imamo, ima smisla da postoji Srbija. Ako nemamo pravoslavnu svest, džaba protesti, džaba bilo šta. Džaba se boriti za uzaludan je posao, boriti se protiv vlasti i opozicije svih njih, ako narod nije zaslužio slobodu, a nije zaslužio. E sad mi nudimo, svaki hrišćanin koji je svesan šta su svetioci učili i gde ovi lažu, je dužan da ne dozvoljava širenje laži. Sveti Jovan Krstitelj je postradao zato što je govorio caru, ne možeš ti imati, bezbožnom caru, ne možeš ti imati ženu brata svoga. Sad imaš 5 trilateralaca, ima se ona u vladi, imaš jednu gej, imaš sad gej paradu, imaš kockarnice, banke, GMO, imaš trovanje iz vazduha, trovanje s Marsa, sa svih strana, ne znam više šta da pomene, i najgore, ono što je najgore i najpreče, imaš direktan napad na pravoslavnu crkvu, na učenje pravoslavne crkve, gde je država instalirala svoje episkope i patrijarši i sad ih čuva kao da je to crkva nepogrešiva. Ne. Nama je nepogrešivost jedina u vaseljanskim saborima crkve, i to je jednom doneta istina, usaglašena, utvrđena, i to ili čuvaš ili si otpao. A možeš ti da imaš sve popove, svi da glasaju, džaba to. Znači, to pred Bogom, ništa, samo ćeš da otpadneš da napiš novu sektu ko papa. Molim vas, apropo rušenja spomenika vladike Nikolaju Velimiroviću, zašto je rušen taj spomenik? Dakle, da li je moglo sve ovo da se okonča na neki drugi način, ako je već bespravno, da kažem, taj meštanin ga postavio, da li je bilo moguće nekakvo izmeštanje, a ne, eto, prosto to rušenje, to negde izaziva otpor ljudima? Pa znate šta, oni, đavo sve što radi, žele da radi prikriveno. Ovde su bili specijalci prisutni, 30 njih. Đavo sve što radi, kao i sluge njegove, žele da ga rade lukavo i prikriveno. Malo se bave rodoljubljem kad ih napadaju Hrvati, a ovde nam prave genocid po svim pitanjima. Tako da, kako se zove, nije pitanje tu da li je
sad taj spomenik postavljen danas ili sutra, nego je pitanje, teo sam nešto da kažem, sam se malo jurim tu pomisao mi ovde. Taj mučenik je napravio pravoslavan spomenik. Da nije pravoslavan, pustili bi oni to, pa bi, da je nacionalna manjina, pa ne bi smjeli da diraju. Ali pošto je pravoslavan i pošto je još plus nelegalan, a mogli su to da urade i mekše, ali oni, ne, oni pokazuju samo da nemaju strpljenja. Znači, istrčavaju, odmah reaguju kao da je, ne znam šta uradio, postavio bombu tamo na trgu, što je dobro i što pokazuje koliko jedna jedinka može ispovedanje mislenja, jer je Bog sa njim, da učini mnogo da se pokaže stanje. Nama treba samo borba da narod, svaka poslednja kuća u Srbiji koja je trovana televizijskim programom, da ona shvati da gde je laž, gde je istina. Da shvati da je ovo sve namešteno, ova prevara koja nudi bolji život, bilo sa koje strane, i da je bolji život u vraćanju Gospodu Hristu, u pokajanju, prvo, jer smo mi, Gospoda, što kaže ovaj svetitelj, Bog nikad ne ostavlja čoveka, uvek čovek ostavlja Boga. A kad čovek ostavi Boga, to je već pakao. E, a mi smo ostavili Boga, Titom, Vučićem, Tadićem, Dinkićem, ko je za koga sve bio zaluđen, znači sve to izdaje Boga. I sve, zato, sve to zahteva suzno pokajanje. I traženje od živoga Boga koji je svuda prisutan, traženje i obećavanje da ćemo mu se vratiti, da ćemo mu se moliti, da ćemo radi njega živeti i vratiti se onome, onom moralnom životu kakav je bio u pravoslavlju do ove bande koja nas je oskolila ovde odmah posle Turaka. Znači nismo mi bili slobodni ni malo. Obrenovići su bili pod uticajem jezuita, ovo Karađorđići pod uticajem masona. Mi nas su samo šaltali ovde od jednog od nemilog do nedrog. Zašto? Zato što je bitno da narod nauči srpski da je spas jedini u Hristu. I kad se ti imaš Hrista kao prvoga, ti imaš smisao života i onda ti Gospod blagoslovi državu i on izabere vladara i bude dobro. Ako ćeš ti da biraš, Bog se skloni i kaže biraj i evo izgibao smo birajući. Nemaš se djavo gori. A nikako da izaberemo. Znači, se gori gori. A evo, umeđu vremenu, pre nego što pređemo na ovu priču vezano za Valjevsku Gračanicu, Zoran nam je iz Štokholma i Švedske se javio i verovatno i sam željen ovih informacija. Pozdravlja vas i sve slušaoce koji su takođe sad sa nama. Kaže, verujem da Antonije zna hronologiju događaja vezano za potapanje Valjevske Gračanice, pa ima nekoliko pitanja tu. Kad je odlučeno da se ona potopi, ko je u ime crkve na to dao pristanak, kakav je to dogovor i s kim je postignuta dogovor? Ta voda u jezeru nije nastala nekom vremenskom nepogodom, neko je na sve to pristao i s time se saglasio. Želeo bih da čujem odgovore na ta pitanja da bi nam svima bilo jasnije o čemu se zapravo radi i ko je zato što se desilo kriv. Dakle, prvo pitanje, kad je odlučeno da se Valjevska Gračanica potopi i ko je u ime crkve na to dao pristanak? Ako ćemo da pričamo ja u jednom duhu, vi u drugom, nećemo se razumemo ništa. Dobro. Znači, prvo i osnovno pitanje je da na taj ceo problem gledamo onako kako su svetitelji gledali. A svetitelji su gledali tako. Što na Sedmom Vaseljenskom saboru je konstatovano na osnovu iskustva crkve, Duhom Svetim, jednom posvećena svetinja Bogu je Božija i ničija više. Znači, a ovo što pitamo, ovo je samo, sva pitanja su dokaz da smo mi malo izgubili veru i gledamo više svet iz onoga, iz one perspektive koju nam nude mediji, zemaljska pravila, prava, ko je potpisao, pa je Lavrentijeva crkva, ko je Lavrentije potpisao, Šabačko-Valjevski. Je li Lavrentijeva i vera, pa uzme svoje popove, popakuje ih u autobus i odvede ih na poklanjanje papi. Možda ih odvede na poklanjanje budi sutra. Ili ne znam kome je sektašu ostalo. Znači, nemaju pravo to da rade. Znači, ako će da nose pravoslavnu mantiju, narod mora da ih opominje da pravoslavno i žive u onim stvarima koje su javno vidljive, a koje su sablazne. Znači, ne da ga sad ti menjaš. Ali nema on pravo da radi to što radi. Znači, hajde da idemo sad, sad tek da uđemo u to. Ko je prvo? Evo. Kada je odlučeno da se potopi i ko je odlučeno, u ime crkve na to dao pristanak? Odlučeno da se potopi je 86. godine. Mm-hmm. Niko nije dao pristanak, niti je ko zarezivao Gračanicu, niti su je smatrali ni o šta. 86. godine Dušan Mihajlović, mason valjevski, koji je razvio, inače masoni su potajni antihrišćani, iza svega stoje judeo-masoni, koji su protiv Hrista i dovode drugog Hrista na vlast u svetu, antihrista. I on je to počeo 86. jer je hteo da se dodvori masonima,
Njemu je tata učestvovao u egzekucijama Srba 46. godine i valjda on nosi taj neki mučenje toga zloga duha, pa je navalio bio 80. godina da se učlani u masonstvo. To nam je ispričao neko ko je bio blizak, ali se razočarao u Mihajlovića. I napravio je sebi vilu pored osmišljene brane rovni, da on, ako već ne može da se učlani u masone, jer su ga dva puta nešto odbijali, da on se njima dodvori, da im napravi kao utvrđeni gradić koji će da oni godišnje zasjedaju, kao ono u Švajcarskoj, oni planinski utvrđeni, da će oni da se dovuku, da uživaju to i da zasjedaju. I napravio čovek vilu pored planirane ski staze koja će da se spusti do obala osmišljenog jezera i poviše gračanica da se skijaju na vodi. Da se skijaju na vodi. Znači, pa hoteli, pa autokampovi, pa čuda. To je 86. A od 70. godina, kad se prvi put pomenula Brana Rovni, naučnici sa Rudarsko-geološkog fakulteta su odmah ustali. Jovan Perić, najpoznatiji hidrogeolog u Evropi, je govorio da se to ni slučajno ne radi, da bi ta brana zagadila što se sad dešava. Najveće kapacitete izvorskih voda u Srbiji, da Valjevo izobiluje izvorima, da se brda trebaju horizontalno zabušiti, da se ističe izvorska voda koju će Brana Rovni, koja je više od njih ponornim delom koji je dokazan, zagaditi. Sve što se zapati u površinskoj bari, sve će sići u najveće kapacitete izvorskih voda koje je Jovan Cvijić još nazivao nacionalnim blagom Leličkog karsta. Znači, niko nije zarezivo te ljude, jer ovde postoji hidromafija. Iza gradnje brana visokih je stajala do skora Svetska banka i sad stoji samo izgleda i senke. Znači, oni su pravili šta hoće. I potopili su dosta 30-40 manastira. I sve je to potpisao po jedan vladika na samo. Jel hoće i to da me pita gospodin iz Stokholma? Sve je to potpisao vladika, ali to pred Bogom ništa ne znači. To pred narodom ništa ne znači. Svi ćemo da odgovara. Ko je kriv? Svi smo krivi. Znači, zašto smo vladike ostavili same pod pritiskom komunista? Zašto su potopili, evo, jezero Gazivode, danas Šiptari piju vodu. A jezero Gazivode, dvor Jelane Anžujske. Crkva na dvoru. 3 kilometra dalje, gde su ona dva Srbina pre 3 godine poginula u gliseru. 4 Srbina. Znači, 2 glisera jedan, 2 glisera drugi, i sudare se iznad manastira potopljenog Čpilje, oko koga je bilo najveće pravoslavne grobe na Balkanu. Imate u zadužbinama Kosova. Pritisli patrijarha Pavla, on potpisao, imao noćne more posle do starosti. Ne kažem ja da on nije svet, ali to se dešavalo i dešavalo se, znači non stop se to dešavalo cijelo vreme komunizma. I sad su potopili 34 crkava, potpisom tajnim, komunisti pritisnu tajnim episkopom potpiše, narod nema pojma o tome, zvao je lokalni, ali kako će lokalni da se pobuni? I tako je to išlo, dok Gračanica, eto, milošću Božju, nije bar dostigla vreme ovog interneta, pa ne može da ostane, da te pojede mraka, da niko ne zna, znači sad je malo teže. Ali šta je sad, ali oni su umeđu vremenu, iako smo mi došli do interneta i našli načina kako da malo zainteresujemo ljude za tu temu pravoslavne, ipak je ovde pokazana jedna krajnja oholost države, najveća, rušenje ove ploče, to nije ništa. Znači, oni su na isti, evo godinu dana će sad 31. augusta, kako su nas hapsili sa ikonama, policija ubijala crkvu, nije dao vladika ključ, vladika Milutin ubijala crkvu nogama, čupali ikonostas, ikone, sve to ima snimljeno, ima rušenje bagerom porte, zvonika, objekata. Znači, sve se to ovde dešava i sad. Nego, za koju crkvu priča? U Gračanici. Prvo su porušili bagerom. Prvo su 31. augusta prošle godine porušili bagerom. Od septembra počeli potapanje. Od septembra počeli jedno potapanje. I sve se to dešavalo, e sad, kako kaže patrijarh, prodržavni patrijarh, jer šta hoću da kažem, kada smo potapanje je krenulo u septembru, a brane punjenje, a potapanje crkve je počelo tačno u predizbore. I sad vi meni objasnite, koji bi to naš političar dozvolio da se u predizbornoj kampanji u sred potapa crkva iz doba Nemanjića? Nijedan da se on pita. Nego ova Gračanica je tačno rengen Srbije. Znači, sve je pokazala stanje. Znači, dok smo bili u Valjevu, podržavale su nas neke patriotske organizacije, dolazile na proteste. Kad sam prijavio proteste u centru Beograda, gde su najodgovorniji, gde je centar vlasti, idemo svake subote, 23 subote smo do sad išli u Litije, u 3 sata svake subote, od vlade Srbije do Patriaršije, RTS-a, 3 najodgovornije institucije.
Nijedan medij, nijedan fotoaparat, niko živ. Niko od patriotskih organizacija. Znači, u Valjevo si mogao da dođeš, a sad kad sam ti došao kući ovde, patrioto, znači, verniče, kako da ne nazovem, u centru Beograda, najlepša šetnja, najlepši izlazak, svaki dan smo ispred vlade, divota jedna, legalno prijavljeno, legalno smo sve platili i nema nikoga. I nema ni jedne javne ličnosti. Tri glumca su mi dolazila ispred vlade i rekla, pisali su pesme, recitovali pesme, o Gračanici dolazimo, sigurno mene niko ne može da uplaši. Ja rekao, ali ipak se pazi, probać. I nema ih. Nestadoše svi. Rekoše, evo, dolazimo. Znači, pritisak je veliki. Ali, jesi ti hrišćanin? Jesi. Ako si hrišćanin, uzmi lepo pročitaj šta kaže svetitelj, šta ti kaže tvoja slava, ima žitija sveti, ima to sve napisano. Popravljaj popove i shvati da ti je Bog istina i da si ti dužan istinu da braniš. A oni na istinu ustaju svaki dan. Evo juče, dodeljuju ovom Kazahstancu orden Svetog Save. Sačuvaj Bože. Zašto? Zato što naredio Vučić. Patrijarh uopšte nema svoje mišljenje. Znači, niti smije šta da kaže. Znači, niti, možda on to i voljno radi, ali ne bi rekao da je skroz voljno. Tako da je to. I sad, kako se zove, što je najzanimljivije, prvi dan su nas primjeli kad smo došli da predstavimo, 9. marta smo, 9. marta svaki dan ispred vlade. Kad vidite na vestima televizijskim da nas nema ispred vlade, znajte da je fotomontaža ili smo mi iza ramena onome voditelju koji vodi, bilo koji program. Znači, nigde nas nema, nigde da se vidi, ali smo tu. Tu smo, znajte, ili je stari snimak izveđen. Puzović i ovaj Kojić su 30 puta ponovili njegova svetost, njegova svetost, njegova svetost, njegova svetost, u tom pregovoru da me smire, da me ono... I ja sam njima rekao onda, znate šta? Rekao, što će vama zahtev njegove svetosti da bi vi branili Gračanicu? Jeste vi kršten? Jeste. Jel ono crkva Svetog Arhangela Mihajla Čudotvorna? Jeste. Šta će ti iko drugi? A ako ti baš treba zahtev nečiji da se pokriješ, eno ti ga zahtev Vladike Milutina, nadležnog episkopa Valjevskog, koji je tražio da zaštitite crkvu. I oni neće, ne, njegova svetost, samo njegova svetost to hoće. Njegova svetost. I ja njima kažem, dobro, rekao, napisao sam vam zahteve na papire, ostavio sam na pisarnici, nisam vam ostavio kontakt adresu. Zato što je moja kontakt adresa sad pa do kraja, dok ne ispustite poslednju kap iz Brane Rovni ispred vlade Srbije, možete mi dostaviti odgovor kad god hoćete. I onda su se oni iznervirali, a tad je bilo vreme tek početka potapanja crkve i narod je se baš bio osetljiv na tu temu i na internetu se baš zakuvalo. E, onda su oni skočili, oba dvojica, istrčali iz te kancelarije vladine, prvi put sam tada bio u vladi, i odmah zvali patrijarha, da znate čisto kako to funkcioniš. A patrijarh se zadesio, pevao pesme dan pre toga u Australiji, se zabavljaju opušteno sve. I onda se patrijarh javlja iz Australije da priča o Gračanici, o kojoj sam ja išao da pričam sa njim pre 4 godine, njega to ne interesuje. On kaže, nema ništa, to treba države, to tako mora, ne vredi ništa. I oni njega zovu u Australiji i kažu mu da izjavu jednu mučeničku. Razumeš da to mora tako, to veze nema s pravoslavljem. Znači, da to mora tako, da to se dešavalo i dešavaće se, šta ćemo, tužno je. A patrijarh, ono da bi Bog razobličio čemu se radi, patrijarh tu izjavu daje 9. marta kad crkva slavi svetog patrijarha carija gradskog Tarasija, svetitelja koji je doneo kanon na 7. saboru zajedno, saborno, kanon da jednom posvećena svetinja Bogu je Božija i ničija više. Znači, ovaj sad kaže, pa jel preči Sveti Vaseljanski sabor, kako smo do sad verovali, istina crkve, ili je preče šta je sanjao noćas patrijarh Irinej. Znači, mnogo je više episkopa u istoriji crkve bilo patrijaraha, jeretika, izdajnika, nego što je bilo svetitelja. A najviše je bilo ovih za koje se ne zna šta, mislim, koji su pretežno bili dobri. Ali više je mnogo, bilo je u istoriji crkve svega, ali smo uvek čuvali istinu crkve, jer to ona nas spašava. Smireno verovanje u istinu Hristovu koju nam je, crkva je otkrovenje Božije, nije mišljenje ljudsko. Ono što nam je Bog dao, mi čuvamo da bi sijali svetu. I ovo što se dešava u Italiji, to je opomena da smo mi još grešniji od njih, jer mi smo njih trebali da pravoslavimo. Oni sad stradaju zbog papske jeresi, zbog raskalašnog života, opomena celom svetu, ali i opomena pre svega nama. Jer smo mi rođeni u svetoj veri i umjesto njih da naučimo toj veri, mi uzeli od njih njihov način života i prihvatili ovoga predsjednika koji hoće da nam promeni svest. I koji veruje u sektaše Lutera i Webera, a ne veruju u Svetoga Savu. Znači, to su sektaši, ovo je sektaški duh, materijalni, apsolutni idolopoklonik materijalizma, koji uopšte ne razlikuje šta je duhov. Znači, ovaj nema kao guska u magli. Znači, da li su pare blagoslovene, se prvo gleda ili su proklete.
Znači, svake pare izgledaju isto, a nisu iste. Da li ti je dao sektaš neki koji je tamo varao ljude, ili je na krvi nečijoj, ili ti je dao narod verom pobožan koji je svojim radom to stekao i odrekao se toga Boga radi za svetinju. S tim parama smo prezidali crkve, a ne danas hram Svetog Save nam Neymar, glavni bude mason Vojislav Milovanović. Znači, vodi hram Svetog Save, zgradnju. Znači, to pokazuje samo pod kojim smo ropstvom sad. E sad, mali primer njih istera iz mira, iz lažnog mira. I to je ono što mi treba da radi. Mir Hristov je kod nas i istina Hristova je kod nas. I mi istinu Hristovu treba da pokažemo, a to ne mogu oni nikada budu mirniji od nas ako smo mi iskreno pravoslavni, i oni će svojom agresijom da pokažu narodu šta su oni stvarno. Da je ovaj lažni patriotizam, lažna moralnost, lažno sve, da je sve to antihrišćansko i da nema potporu u našim svetim predsima i svetim očima. Sad, molim vas, pre ove pauze, gospodine Antonije, jedna od vesti, još iz marta meseca, nakon što ste vi otpočeli proteste, ako ćete imati malo strpljenja, to je ono što ljudi mogu da pročitaju vezano za Valjevsku Gračanicu kada, recimo, pokušaju da se upute. Zašto je ovo važno? Ovde je izneto dosta nekakvih podataka koje vi, evo sad u ovom trenutku, praktično možete da nam kažete šta je od toga tačno, šta ne. Kaže se ovako, da bi Valjevo, da nije Brane Rovni, koja je zadržala čak 370.000 kubika vode, bilo poplavljeno kao Čačak i Lučani. Ajde, idemo da redom da idemo. Da, možete to kaže, prvo. Da, hoćete. Možete to prvo. Da. Znači, naučnici kažu svi od reda, znači čak i njihovi i ovi nezavisni, da Brana Rovni, jedino se slažu oko te tačke, da Brana Rovni može da bude za zaštitu od poplava. Ali da bi bila za zaštitu od poplava, ona mora da bude prazna, da prima poplavne talase. A ne da bude maksimalno puna, pa da nam još dođe poplavni talas i sve to da provali i onda da plovimo za Crno more. Da. Kaže ovako, prilikom nedavnih kiša sprečeno je veliko povećanje nivoa reke Kolubare u njenom toku kroz grad, to ističe Miodrag Marković, direktor javnog preduzeća Kolubara u Valjevu, koje gazuje budućim regionalnim vodozahvatom Stuborovni, iz kojeg će se najkvalitetnijom vodom za piće snabdevati više od 200.000 stanovnika ovog dela zapadne Srbije. Da, to je valjda jedan od razloga. Da, možeš da staneš. Naravno, jedno po jedno čitamo. Da bi išlo. Znači, najkvalitetnijom vodom za piće, oni jeste, hoće, kaptiraju najkvalitetniju vodu. Ali koja je to brana da nije imala brzo porast, atrofiranje tih kvaliteta vode? Znači, gde to ima u svijetu? Znači, akumuliraš, stavio si pregradu, akumuliraš izvorsku vodu, koja će se vremenom sve više i više kvariti, zato što je to rudarski kraj. Znači, tu su rudnici, Izdova Rimljana, Vujan i Rebelj. Znači, tu je ceo sliv prepun ruda, to je dobro za rudnike, a kakva voda, kakva, niti kome treba. I druga stvar što država krije, znači, od naroda, a to ovi naučnici svi svedoče, da se nalaze ogromni kapaciteti podzemnih izvorskih voda koje se lako mogu koristiti. Znači, sve su oni to sakrili, nego oni peru pare tu 30 godina prave tu branu i onda sad objašnjavaju da će da napoje ceo narod do Bugarske, ne znam dokle, da je to najbolja voda, da je sve najbolje, pa su sad tog direktora smenili. Zašto? Zato što taj direktor veze nema s Branom Rovni, on završio dal poljoprivredu nešto. Sam politički igrač SPS-a koji je uvezan sa Novom demokratijom Dušana Mihajlovića, a sad je i SNS, objedinili su se svi pod kapom Dušana Mihajlovića, koji ih je sazvo imao u Valjevu, imao je na sajtu Istina Ljubav. Bukvalno priču o tome, znači sastanak gde je Dušan Mihajlović pomirio SPS, na sve, nikad nisu u Valjevu bili u koaliciji, sad su svi. Nema opozicije u Valjevu. Evo šta još kaže, šta je još govorio Miodrag Marković u tom trenutku, dakle u martu mesecu. Kaže, u jezeru je trenutno oko 12 miliona kubika vode, što je tek trećina predviđenog kapaciteta, pa ima toliko dovoljnog prostora da kiša može bez prestanka da pada čitavih mesec dana, čak i duže, bez ikakve bojazni da bi ta voda mogla da stigne u Valjevo, koje, zahvaljujući brani, više ne mora da brine o poplavama. Ističe i to da stanje na brani prati bez prestanka, a nivo vode kontroliše svakog minuta i laboratorija akumulacije direktno povezana sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom, koji dostavlja informacije o očekivanim padavinama i procenama dotoka vode. Inače, za punjenje jezera su, procenjuje se, potrebne oko 2 godine. E sad, ne to vredi. Također... Znate šta, mi imamo ovde sukob vere i nevere. Znaš. I to dvoje ne može nikako da se sad napravim dijalog ja sa njim, zato što mi ne pričamo uopšte
u istom životu. Ono, znači, jedan priča o istini, drugi priča o mašti. Znači, ne može bez Boga da se ništa planira. Ne možeš ti da budeš pametniji to što ćeš ti da potopiš svetinju koju je Bog odredio tu i da budeš pametniji pa da napriš branu tu i da ti bude sve dobro. Sve su im vode u branama atrofirale kvalitetom, sve su potencijalna opasnost do što više stare i što posle 30 godina sve ostave punu branu mulja otrovnoga koji se taloži 30 godina. I sve izravnjaju u mulju. I zato se napuštaju. I uvek se napuštaju, nikad se ne čiste, jer je tri puta skuplje čišćenje takvih brana od zidanja nove. I onda idu tako, peru pare, mafija zida po svetu na drugom mjestu pa na trećem. Italija je zabranila gradnju visokih brana u svojoj zemlji, zato što zidanje brane znači smrt reke, reka više ne postoji. Sve što se zapati u brani, sići će u reku, nema više kupanja u Užicu, nema ni da piju vodu, ni da se kupaju, dok ne naprave sada neku ekstra preradu vode, gde će voda biti kao voda iz pegle, ono, znači, bit će samo mokra, znači, neće imati ni ukusa, ni mirisa, znači, to je mrtva voda. I tako da, ta pričica da će oni da spašavaju, to ćemo tek da vidimo, Bog se pitao, znači, vode ste imali, nije bilo urgentno da rušite monaško groblje, nepregledno, pola porušeno, pola prekopano, pola ostavljeno, i nije bilo potrebno da punite ovo da preko kote koja je prvo nebezbedna, jer ovo je trusna linija dodirnih ploča imaju dokume, sve ovo što pričamo su naučnici. Mm-hmm. Znači imate dodir jadarske i vardarske ploče koje idu od Mionice do Krupnja. To su dva najveća epicentra zemljotresa u Srbiji, poznata. Mionica i Krupa, a linija prolazi kroz branu, pored branu. Znači, jednostavno, samo lud čovek, znači, pošto po njihovom, može da pravi branu koja je, bukvalno će da uništi sebi izvorsku vodu, sebi svetinju. Nije to neka neznabožačka svetinja, ovo je svetinja Božija, svetog Arkangela Mihajla. Znači, a Bog ne plaća svake subote, ali plaća sigurno. Znači, sačeka Bog da vidi šta ćete da radite, braće Srbi. Hoćete ovako da potapate sve moje svetinje koje su meni i Bogomajici, svetima zidali, sveti preci vaši, a vi sada kažete da je bolje 30 godina da zalivate cveće preko mesta svetinja i da posle ostavite moje svetinje sahranjene u otrovni mulj. Molim vas, još ovaj zvanični deo kratko da prokomentarišete. Tekst, a svi su tekstovi na ovu temu dosta slični ovi oficijalni gde se obaveštava ono da. Ove naučnike koji govore protiv brane njih uopšte, znači imate dva doktorske disertacije napisane na Rudarsko-geološkom fakultetu, dve doktorske i 50 studija protiv brane rovni. Oni predaju tamo branu rovni kao matematički primjer u svetu, gde nigde ne postoji slučaj da se u svetu pravi brana koja ima ponorne veze koja će da curi u podzemne vode. Znači, brana površinska se pravi samo tamo gdje nema vode ni u kom obliku. Pavata je iz vazduha. Znači, a ovdje te imaš, pa to se prvo gleda da bude zdravo i ja već je imaš. A plus to nisu samo izvori, nego to su te podzemne izdani. To je kao sunđerasta struktura kamena i tu je voda prošarana u tome i to je kao podzemna jezera. To nisu jezera, ti tu možeš da probušiš rupu tu i nema vode 2 cm, 10 cm pored ima vode. Znači, i tu gde ima izobilno, jer poveže te linije. Znači, to su kao isprepletane u stenju, u pogodinama, podzemne, izdani, obilne, izvorskih voda, najzdravijih u Srbiji. Što je valjalo skad pilo, sad se već žaljilo. Žal, čim je formirana brana rovni, iako se ona nije priključila sada još uvek na cevovod, znači, ipak je brana zagadila izvore i oni to znaju i odmah imate tablu u Valjevskom vodovodu, evo već je počela, da se od sada voda tretira sa nekim nabrojašem nekih hemijskih jedinjenja, sa krš, do sada to nije bilo sad odjednom. Evo još kratko ovaj deo, pa da pređemo na neku drugu temu. Kaže u ovom tekstu, kratko ću još ovo da pročitam što je ostalo, pa molim vas da prokomentarišete i ovaj deo, jer je ovo jako značajno da se naši slušaoci kada hoće da saznaju šta se desilo sa Valjevskom Gračanicom, ne orijentišu na ove tekstove koje će da pronađu i prosto da se razotkrije šta je tu laž, šta je tu istina i da li istine uopšte ima.
Kaže se sledeće, nadležna državna komisija koja će na kraju dati upotrebnu dozvolu za akumulaciju naložila je da počne probno punjenje jezera, dakle ovo je tekst iz marta. Država je uložila oko 80 miliona evra u gradnju brane i akumulacije, što je najveća investicija u zapadnoj Srbiji. Inače, očekivali smo da voda kasnije stigne do kote na kojoj se nalazi manastir Valjevska Gračanica, ali je zbog jake kiše i otapanja snega na obližnjim brdima Bogomolja potopljena znatno ranije. I onda kaže ovo što ste vi malo prepomenuli, da iz Australije, gde u tom trenutku boravio patrijarh srpski Irine, je poručio da se Srpska pravoslavna crkva saglasila sa potapanjem manastira, te da sporazum koji su vladike potpisale sa javnim preduzećem Kolubara mora da se poštuje. Nije prvi put, istakao je patrijarh, da se neka crkva potapa ili izmešta za dobrobit naroda. I onda se pominjete i vi u ovom tekstu, kaže Dragan Davidović, raščinjeni monarh koji je na 2 godine čak bio potpuno izbačen iz okrilja Srpske pravoslavne crkve, podbunjuje grupu neobaveštenih vernika da ga slede u protestima protiv gradnje brane. I to je rekao sagovornik koji je insistirao na anonimnosti. Iz manastira su još u avgustu prošle godine odneti ikonostasi i ikone, te premešteni u novu crkvu, o čemu svedoče potpisani zapisnici o primopredaji krstove za novu crkvu u selu Brzovice, osveštao episkop Valjevski Milutin. I kaže na kraju ovoga teksta, pre početka gradnje brane i akumulacije Stuborovni je, podsjetimo se, tadašnjom eparhijom Šabačko-Valjevskom postignut sporazum o tome da se izgradi novi hram, što je i učinjeno. I kaže se, Marković kaže da je SPC redovno obaveštavana o svakom potezu tokom gradnje, o čemu postoji obimna dokumentacija. I na kraju teksta, tokom nedavne sednice Skupštine grada Valjeva, jedan odbornik je pokazao fotografiju koja, kako reče, svedoči o fleki na zidu brane koja je već počela da propušta vodu. I tako dalje. Znači šta, o tome bi mogo 2 dana, jer to svaka reč nije na svom mjestu. Znači, to je ne znam da... Ima ovde još teksta, ali evo recimo ovaj deo da prokomentarišete. Ajde, ovde se prozivate i vi... Mi moraš u svakoj rečenici stati na drugoj reči. Znači, ne znam dakle da počnem. To što sam ja kažnjen od strane, kako oni kažu, crkve, kažnjen sam od crkvenog suda kojim vlada episkop Bački Irine Bulović, kom je tata bio direktor OZNE, neki tamo pukovnik u stvari je bio u OZNE, i to je ta priča gde je on glavni u svemu. Znači, može biti patrijarh kogod hoće, Irine Bulović Bački je tu glavni. I hvala Bogu, ja se radujem, oni su mi 2 godine zabranili pričašće, ja sam poštovao i razmonašili me, iako razmonašanje ne postoji kao termin uopšte u pravoslavlju, jer monaštvo nije čin nego zavet. E sad, ja nikad neću reći da sam neki monah za primjer. Znači, monaštvo moje zavete ne može da mi uzme niko. Znači, sveštenik je tu bio svedok, a ja sam dao zavete Bogu, a ne Irine Buloviću. A on me je baš se potrudio, i imam to, čuvam, to ću neki put objaviti. 27 tačaka imam optužnice kao u Hagu da sam bio. Zašto sam to kažnjen? I od te 27 tačaka, 24 tačke su. Zašto sam, kako sam smeo da se usudim da protestujem 2002. godine protiv dolaska pape Vojtile u Srbiju ispred patrijaršije? I to je digla se uzbuna i jurio me posle 7 godina, Irine Bulović, da napravim bilo šta da bi me imao razloga ponovo kazniti. I onda su napali na vladiku Artemija, onda sam dao izjavu u medija centru o čemu se tu radi. I onda me ujutro razmanaši bez suda. Ja sam samo molio da vidim sudiju u oči. Znači, ne treba da ništa da kažem. Samo da ga vidim, da ga pogledam kako će da izgleda ta farsa koja ne postoji u pravoslavlju. I, ali oni su to uradili za medije, etiketirali te tako i sada tvrde da šta oni donesu, da je to crkva. Međutim, nema to učenje crkve, učenje svetih otaca je. Ako sabor, ako se svi popovi u jednoj crkvi ujedine i kažu nešto protiv jednog kanona crkve, oni otpadaju. Znači, sad vi meni kaže, nek mi navedu jedan kanon koji sam ja prekršio. Znači, neposlušnost episkopu, ako to misle. Ali je li episkop slušao svetitelje? Šta je episkop uradio? Ajde da vidimo. Znači, episkop Irine Bulović je tada već potpisao da priznaju oni Ignjatije Milić papu Vojtilu kao glavnog u pravoslavlju. Znači, 2007. godine. Jel taj me razmonašio? Hvala mu mnogo. Prezadovoljan sam.
Znači, to su stvari koje oni pokušavaju jednostavno na jedan papski način, kao što je to duh katolicizma, da vojnim uređenjem on ti je postavio sveštenika i on ti je sad i duhovnik, on ti sve zna i njega, bez njega ne smiješ da dišeš. To u pravoslavlju nije tačno. U pravoslavlju ti učiš od svetih otaca i gledaš, ako tvoj slušaš sveštenika, preko sveštenika ti dolazi blagodat Božija, ali ako sveštenik nešto počne da vrda van svetih otaca, ti si dužan da ga opominješ. E ako te orašini, to je njegov problem. Znači, ali ti se drži Boga, a Bog će tebe da opravda kada dođe vreme. Znači, to je, istina je glavna, istina se nalazi u crkvi, telu Hristovome, u svetim kanonima i sve mora da se sluša. A naši episkopi, kad uzmete dnevna dela koja rade, to pola je za raščinjenje. Znači, više od pola. Međutim, neću ja to pominjati, mene to ne interesuje da ja nekome sudim, mene interesuje samo kada izjave neko nepravoslavno delo, ja ne želim da se učestvujem s tim. Kao što je nepravoslavno delo bilo 2002. godine, kad se ceo sabor ujedinio sa sve patrijarhom Pavlom da dozvole dolazak pape Vojtila u Srbiju. Patrijarh Pavle nije mu se sviđalo, ali je izjavio vladici jednome, neću reći kome, jer će odmah da ga izbace, da je pokušao sve da zaustavi, da nije mogao. Znači, to se radi, znači nama se radi na pokatoličavanju ovde i ujedinjavanju sa tom sektom rimskom, neprestano, i radi država na tome, radi sa svojim ljudima, sa svojim episkopima i tako dalje. E sad, oni mene uvek etiketiraju sa time, pa mogu da mi dopišu još i da sam bio 2 puta po 8 dana u pritvoru zbog brane rovni, tukli su nas tamo, radili nam svašta, optuživali nas na sudu, platio sam 10 prekršajnih kazni pored Gračanice. Ima to sve na internetu, imaju snimci kad policija upada da isključi struju na silu u manastir, pa kad dobijaju crkvu da upadu. Sve je to blagosloveno, jel, potpisom nekoga, blagoslovio vladika. Pa eto, Lavrentije je blagoslovio, ali Milutin, sadašnji episkop, nije blagoslovio. I nije im dao ključ. Morala policija da obija vrata od crkve i da čupa ikonostas. I da, hapsi, sa i da hapsi 20 vernika, i da hapsi 20 vernika sa ikonama koji kleče. I da ih, evo, još uvijek im presuđuju, znači u Valjevo, vuku ih po sudovima. Znači u Valjevo, sudstvo, tužilaštvo, policija. Sve masoni, politika, raterijanci, tu ću ti jedan isti krug. Znači ne možeš ništa, pravda ne postoji, niti ja pravdu tražim kod njih, ne interesuje me to uopšte. Ali se mora znati gde živimo. Znači živimo pod terorom i okupacijom pritajenih antihrišćanskih vlasti. Da li se u nekim stvarima osjećate kao Justin Popović? Ne, Justin je svetitelj. Ja samo ne želim, ja sam mnogo grešan čovjek, ali ne želim da pogrešim u najveće. A najveće je ćutati kada lažu na istinu Božiju. A sad se to radi sistemski. To ne želim, mi prošetamo jer se nadamo na Boga, oni i ne znaju što da radi sad s nama tamo. Videli su proteste ove koji se uzdaju u sebe, razni patriota, džabu, 3 dana, hoće da upali nešto, naprave haos i odu. Ako neće, neće, neće više posle da čuju. A ovo, da znamo da smo jači od nas, jesu, a znamo i da je Bog jači od njih, a znamo i da ne smemo da ćutimo, i da ćemo da idemo ovako ako trebaš 10 godina. Znači, to nemaju rešenja, ali treba probaju da nađu sad nešto. Nije nikome prijatno da ga razobličavaš centrom Beograda 23 puta svake subote, pa makar samo kroz prošao i slika Gračanice. Slika Gračanice dođe kao lična karta da se vidi šta patriote na vlasti rade, po znacima navoda. Čisto da se vidi u delovima kako su radili. E sad, šta je ovde pisano? Tu reč, jedna istina nema. Znači, reč, ja svaku rečenicu bi vas zaustavljao na 2 reči. Ja ne znam šta ste sve preštali ovde. Znači, to je jedan od tekstova koji... Evo, ne znam, koje... pomenite me, a šta nisam odgovorio, recite mi, ali ja ne znam šta je on tu još pričao. Ne. Pa eto, manje više ste na sve odgovorili. Zasećemo ovde... Samo etiketirati te. Znači, ja sam označen kao negativac i da. Sad ne sme niko da mi priđe i sad ja izlam ko kanta za otpatke, kogod mi priđe, oni će. To važi tako pred ljudima, donekle. Ali pred Bogom to ne važi uopšte. E sada... Napravićemo sad jednu kratku pauzu, ako se slažete, pa ćemo u nastavku da pričamo uopšte o tom nekakvom, da kažem, i moralnom posrnuću i nadzoru nad Srpskom pravoslavnom crkvom tokom celog 20. veka, rovaranju sa strane, koliko je to urušeno negde. Sve se to savršeno vidi na ovoj Gračanici. Da. Ali Gračanica je lakmus papir za sve. A također ćemo pričati i o tome kumenskom pokretu i o saboru na Kritu i o tome zašto Ruska pravoslavna crkva je apsolutno odbila bilo kakvo prisustvo. Da li je moguća neka poseta pape i s kojim, čemu to u stvari zapravo godi? I tako dalje. Tako je. Dakle, poštovani slušalci... Državne teme nisu crkvene, nego državne koje je ona nametnula patrijarši, a slepo poslušni popovi koji slušaju državu, oni to ispunjavaju. Kakve veze mi imamo
da li će katolička sekta da proglasi Stepinca za sveca ili neće. Da, to ali problem. To je recimo interesantno pitanje, uopšte odnos između Srba i Hrvata, kako vi na to možete da gledate. Kratka pauza, poštovani slušalci, za 5 minuta smo ponovo sa vama. Telefon za uključenje u program 2653760, pozivni za Beograd 011. Skype adresa radio.2m4. Poštovani slušalci, nastavljamo sa emisijom Horizont događaja. Ja sam Olivera Manojlović Štrbac, moj gost danas monah Antonije, monah Srpske pravoslavne crkve, koji je odlučio da protestuje zbog potapanja manastira Valjevska Gračanica. Svedoci smo velike sramote koje je zadesila Srbiju, a to je taj manastir Valjevska Gračanica ipak ostavljen da bude potopljen i pored višemesečnih apela okolnog stanovništva i vernika da država spreči takav scenario. To se nije desilo, čini se da je država više i pogurala takav scenario. Monah Antonije nam je u prethodnom času pričao o svemu tom i na neki način demantovao ono što možete da pronađete na internetu. Da, evo, možda želite još nešto da prokomentarišete na tu temu i eto, prosto da nam odgovorite na pitanje, evo, čisto, kakav vi ishod da, ove cele priče očekujete? Ajde, to me podsjeti, pošto imam pre toga nešto malo došlo. Dobro. Ova pesma me malo asocirala da se ponovo vratim. Pa, kad kažete monak Srpske pravoslavne crkve, ja verujem da jesam, ali one nebeske. A ovde su me kvalifikovali, ja sam za njih vernik običan, ja se ne bunim, ja sam sebe potpisujem kao monah, ne monah Antonije, da bira svako kako će da me zove i da me smatra. To uopšte nije ni bitno, cijela ove priče, bitno je li ja pričam istinu ili pričam laž. I onda, pošto ne postoji pojam razmonašenja u pravoslavlju, onda monaštvo je zavet Bogu da ćeš živeti u poslušnosti i učenju crkve, ne svakom svešteniku koji počne da propoveda nešto novo, nego učenju crkve. I da će živjeti dejstveno i da neće sticati sebi nikakva dobra. I kad su oni mene, Irine Bulević, u stvari, episkop kad me je kao razmanašio, ja sam onda napisao jednu šaljivu žalbu, rekao, pošto kažete da više ne treba da slušam svete oce, nego treba slušam vas. Rekao, ajde da probam. Druga stavka, znači to je zavet poslušanja crkve. Znači, crkva to ste vi. To nije učenje pravoslavno, rekao, ajde da je probamo. Htio sam da im samo pokažem besmisao te presude. Druga stvar, kažete da ne treba više da stičem, pošto sam obećao da neću ništa sticati sebi, da ću biti monah, služiti u manastiru i tako dalje, i da te potreba crkve traži. A rekao, dobro, znači sad kažete da treba da stičem, znači 20 godina ništa nisam sticao, sad odjednom treba, znači dajte mi početni kapital. I treće, kako se zove, kažete da treba da se ženim, ne treba više da živim dejstveno. Ja molim, znači kad već toliko sve znate u tim zavetima koje sam dao Bogu, aj sad da mi kažete, da vas poslušam, za koga da se ženim, gde da se ženim i ko će mi od vas biti kum u saboru. To je pokazalo potpuno besmisao. To nikad, ja sam, meni je drago što sam prvi u istoriji crkve koji se razmonašen, a da nisam odstupio u jerez, da nisam izašao van crkve, nego nemaš povoda da me izbaciš iz crkve, a razmonašio si me. Znači, nisi me isterao van, nisam nepravoslavan, ali nisam monah. A monaštvo je dato Bogu, a ne vama, oci i braću. E sad, da se vrati samo jedno pravo na brzinu, ali to je strašan tekst, taj koji ste pročitali o brani, tu nijedno slovo nije istinito. Mislio sam prvo da nijedna reč nije. Pominju tu da su spasili Valjevo od majskih poplava. Brana nije bila gotova tada, kad su bile one velike poplave, nego je bio otvor u dnu brane 3x4 metra. I oni su zasuli, da bi Valjevo kao ne bi bilo poplavljeno, oni su zasuli taj otvor brane sa građevinskim materijalom i hvalili se po svim medijima, isti taj direktor i još neki za vanredne situacije, neki Mihajlović i plus ovaj Marković. Hvalili su se svugde po lokalnim medijima da su spasili grad od poplava tako što su, citiram, to je izašlo u svim medijima i u politici, imam tekst sačuvan, tako što su zasuli otvor brane građevinskim materijalom i akumulirali vodu koja je spasila grad. E, ta voda u četvrtak ujutru je
zasuta tim, od njih građevinski materijal, akumulirana do petka noću, u petak noću im probila i dolila iznenadno Obrenovcu koji je nije očekivao, svi su očekivali upadanje vode u petak noću ka jutru, međutim ta voda je dolivala presudno Obrenovcu i ja sam to pisao na sajtu, niko me nije tužio, što me ne tuže? Znači ja sam prvi objavio da su oni za Obrenovcu, oni izazvali iznenadno, niko se nadao nije, to je bilo iznenadno, posle velikih voda u četvrtak noću i ujutru, znači u petak se desi poplava Obrenovca. Pa kako je to moguće? Kako je to moguće ako se zna vodostaj, ako se vidi koliko je palo, koliko je kiše vamo, koliko ima kvadratnih metara, prati se sve, kako je moguće zato u petak dan posle da te iznenadi voda. Znači, e sad tu lažu, pa onda jedino što ne lažu to je da je korisna za zaustavljanje poplavnog talasa, ali samo to, za to treba da bude prazna. Pa onda kažu kao Vučić, kao faraon, onaj bezbožni u Bibliji, znači on bunte protiv Boga, on će sve da napravi, da se ogradi, napravi vavilonsku kulu do nebesa, uopšte ne pita osnovnu stvar, je li to blagoslovena što ti praviš? Jesi ti uzeo od Boga blagoslovi, znaš da je to po Bogu, ili nemaš pojma o tome, niti si doveo svešnika da svešta, niti si šta uradio, niti veze imaš da... I onda, bitno je li ti vređaš Boga tim ili radiš nešto blagosloveno. I oni misle da što veću branu zaštite, da ne mogu te kiše toliko da padnu i ne može to toliki zemljotres da bude, koliko će oni da, razumeš, da zavrnu rukave. Pa, mislim, smešno. Šta je to prema sili Božijoj, samo što Bog dopušta da vidi ima li gde razumnih, ako ima da sačeka, ako nema, onda će nas posle odneti nešto sa sve branom ravno. A treće kaže, imaju komisiju koja će doneti odluku o svaka tačka, svaki. A to je ovo sad što vam pričam. Samo vam pričam o posljednjem pasusu koji ste treći, za treći prošli. Posljednji. Kaže, imaju komisiju koja će o upotrebnu dozvolu doneti odluku o upotrebnoj dozvoli. A u komisiji za upotrebnu dozvolu su njihovi naučnici. Neki Kuzmanović koji je propagira branu na svim medijima i onda je plus još dodatno dobio da bude član o komisije za izdavanje upotrebne dozvole, gde mora da se bira nezavisan čovjek koji nema veze s tim i koji nema zaradu na brani rovi. Pa onda kažu probno punjenje da će da bude 2 godine, pa će prvo da je pune do pola, pa će da je prazne do nule, pa će ponovo da je pune do vrha. Oni su je sad drže na pola, voda već 2 mjeseca stoji više gračanice na metar preko krsta, preko kupole i nemaju sad dovoljno dotoka, možda će oni imati toga na jesen. Voda im poviše gračanice prolazi kroz ponorno tlo ponornice reke Sušice pa im probija u izvore, jedan deo otiče, ne toliko da bi njima to pravilo, ali ne mogu da je pune. Oni tu branu mogu da pune, ali da je ne koriste. A da ove reke imaju toliki dotok da oni i koriste i pune, od tog nema ništa. Znači, mogu da čekamo 2-3 godine da je napune, pa posle da je, kad je isprazne, opet da čekamo pauza 1-2 godine da je ponovo napune, pa onda kad je opet isprazne, se tako. Znači, i zbog toga tako 30 godina da rade i to je sad vrednije od svetinje u kojoj su se sveti oci krštavali, venčali, lečili. Znači ima najčešće čudo u Gračanici je da su ljudi slušali, mnogi ljudi, horsko pojenje anđela. Ima svjedočanstava bezbroj izlečenih od raka. Ima čovjek nepokretan da je ustao iz kolica. Znači izlečio se u Gračanici, prohodao. Znači sve to nije potrebno, sve to Bog pogrešio, a ove komunisti će sada da naprave nešto, razume što će da... Pa starac Gavrilo, naš sveti, on je govorio, doći će vreme, deco, kad će sve što su komunisti napravili bez Boga, iskopat će se iz temelja, jer nema blagoslova. Znači ovi se uopšte ne pitaju da li to ima blagoslova, da li to ima veze s Bogom. Ako nema veze s Bogom, ima s đavom, nema treća varijanta. E sa brana rovni. Ili je brana rovni po Bogu, a Gračanicu je Bog pogrešio, ili je Gračanica po Bogu, a brana rovni po đavu. Da. I samo još sekundu, kad si me već pitala to tako, da ostavim da ispade da su nešto u pravu. Kaže, 80 miliona evra su potrošili. To je tačno. Pokrali su od toga, bar 40, jer tamo imaju poslovične priče. Ja samo znam šta su radili sa sitnim građevinskim materijalom, sa seljacima, sa preprodajom, sve je vaše to. I sada, pitanje, ako 80.000 evra treba da platiš da bi uništio sebi izvorske vode, i ako imaš vode, i ako je ceo region se snašao bušenjem Reni Bunara, znači izvorske vode od ozdo buši, čiste, i ti sad hoćeš sve to da zatruješ, i hoćeš, i još si platio 80 evra da skočiš u ambis,
Pitanje je, zašto bi skočio i ako shvatiš da je stvarno ambis, zašto bi skakao? Pa da si, a 80.000 evra košta jedan avion, pa do, ne košta 100.000 evra, 100 miliona evra košta jedan avion ovaj. Pa šta ako si bacio jedan avion, evo baci, baci ga. Znači ako ćeš da uradiš još gore, ako ćeš da napraviš štetu neprocenjive vrednosti. Onda kažu da su, da je potpisano sa nekoliko vladika. Vladike u množini tu piše, nije tačno. Znači potpisano samo s Lavrentijem, koji je prijatelj sa masonom Dušanom Mihajlovićem i prisvojio sebi Gračanicu koju je njemu baka ostavila i sad je on to poklonio Dušanu Mihajloviću. Onda kažu da su izgradili crkvene objekte u Brezovicama i da je sve dogovorno i da su iščupali iz Gračanice ikonostas i izvršili primopredaju i zapisnik na Brezovicama i predali crkvu. Ništa nije tačno. Znači Milutin niti se slaže da primi, znači, te njihove objekte. Jer ako primite njihove objekte, vladika Milutin je pobožan. Ako primite njihove objekte, odreći će se Gračanica i čovjek je pobožan, plaši se toga i obilazi to, neće da pipne ništa, ne smije da im se javno nešto mnogo. Pisao je izveštaje razne da spasu Gračanicu, da spuste nivo na normalnu kotu, nisu htjeli da ga slušaju, tako da i to laž. Onda kaže, crkva se saglasila, to smo malo pre raspravili, crkva je učenje svetih otaca, a ne sad vladike, šta će da počnu, šta ćemo, vladika može postati, ne daj Bože, narkoman, šta sad da radimo, da ga pustimo, sve što on kaže da bude ko papa. Znači, ima, kada se nešto prekrši, da se taj kazni, kako se kazni, ima sve kod svetih otaca, kad je ko zreo za raščinjenje, međutim, oni su to sve čušnuli i rekli, kakva mi sad pravila budemo u saborima ovim pisali, to je crkva, a ovo ostalo, nešto važi, nešto ne važi. Onda, to tako ne može, narod pravoslavni to ne sme da dozvoli, potapanje i izmeštanje ne postoji u pravoslavlju, izmestili su samo pivu, sveto mesto Božije je mesto koje je Bog odredio, koje su sveti oci molitvom im ukazano, mi smo podigli krov nad tim svetim mestom da nam ne pada kiša za vrat, ali taj krov nije sam po sebi ništa, znači temelj, blagoslov na tom mestu je bitan, znači. Znači, premeštanje ne postoji, ima ili braniš crku, ima po učenju pravoslavlja, znači, anđeo jedan prilikom osvećenja dolazi do strašnog suda, će svjedočiti i stajati tu pored crkve, šta su ljudi sa njom radili. Kako se zove, za dobrobit naroda je potapaju, izmeštaju, jer će im tako dati nove vode, umjesto ove izvorske, i da će im sigurnost od poplava, a što će nas možda opet zadesiti neka poplava ili zemljotres ili što, zato što vređamo, znači direktno ustajemo na Boga sa agresijama, znači to ne šta će komunista da zna o tome, on ne zna ništa drugo, sem da zadre u ono što ga je đavo usmerio. Onda potpisani zapisnik, to sam rekao, fleke na brani su u nivou punjenja, nije, kako kažu u tom tekstu, više punjenja, nego voda je puna punjena s jedne strane dne kote, u istoj toj koti se pojavljaju vamo ispod nje fleke. Od čega su te fleke i koliko je sad tu, šta se dešava, to ne znamo, ali to su oni dužni da posmatraju. Znači, to ne ulazeći u to. Ali je mnogo veći problem, ljudi, ta naša bezosećajnost, da su Grcima, kad kažete, kad naiđe neki kod protestima sad ovim ispred vlade, kad im kažem da se potapa crkva Svetog Arhangela Mihaela, on kaže, Bože, sad će ko su sudija da ustane na Svetog Arhangela Mihaela. Ne mogu da veruje. Znači, odmah se uplaše i odmah. Znači, ne veruje ljudi. Da. Inače, vernici su bili okupljeni oko manastira u trenutku nadiranja vode i tad su čak i pevali, da, vernici su, ima sve tekst, su vernici pevali pored potopljenog manastira. Ali, evo recimo, stiglo nam je i pitanje jednog od naših slušalaca u ovom trenutku, gde on kaže da li je bio neki sličan slučaj u Titovo vreme potapanja crkve. Još jedno pitanje, da li je ovo vreme u stvari vreme kasnog praktikovanja postkomunizma? Ja sam malo pre gostovao na jednom radiju, pa sad ne znam da li sam spominjao Jezero Gazivode ovde, jesu? Mislim da Gazivode niste pominjali. Danas. Patrijarh Pavle je svet čovjek, ali je bio prisiljen u vreme komunizma da potpiše za gradnju jezera Gazivode. Nasamo su komunisti svakog episkopa za svako jezero u Srbiji njihovo koje je potapalo po nekoliko svetinja, pritisli nasamo episkopa da im to pravno potpiše, da imaju neko opravdanje. Episkop se usuđivao to da potpiše i to je sve ostajalo na nivou tajnosti, iako zna episkop da on nije vlastan, znači on nije uopšte predstavljen, on nije vlasnik. Znači, episkop ako potpiše da predaje neku crkvu, on zloupotrebljuje položaj. Jer po svetim ocima on nije vlasnik. On nema pravo sabor ceo da donese odluku o tome. To nije njihovo, to je Božije.
imaju da čuvaju episkopos, u prevodu sa grčkog znači nadzornik, onaj koji čuva nešto što je Božje. On možda kaže, ja ne smem da čuvam, ona pobegne. Pobegni i da narod bar zna koliko je sati. Ali nemaš pravo da ti otuđiš, da ti kažeš ja sam blagoslovio, ti možda blagosloviš nešto što je po Bogu, što je po učenju svetih otaca, a ne možda blagosloviš nešto što je po đavolu. Znači to premeštanje, to potapanje, to veze nema sa pravoslavljem. I onda su u jezeru Gazivode, patrijarh Pavle i mučenik zbog toga imao noćne more do pred smrti, čuo sam jednog prote. Svet je on čovjek, ali je istovremeno izabran da, za... Da, pominjali ste ipak, da. Izabran je za patrijarha isto pod uticajem države. Da ne bi bio izabran vladika Sava, on bi bio čudotvorac kao Sveti Vasilije Ostroški, najčestitiji čovjek bio, divan primjer pobožnosti, ali nije voleo da se spori. Amfilohije, Irine i Atanasije, episkopi, kad navale na njega, oni su vladali, on je samo slušao njih. E kad je rekao više neću da vas slušam, braćo, onda su ga otpratili na VMA i nisu ga zdravoga puštali da izađe sa VMA. Tako da, on je potpisao recimo Ezra Gazivode koje, ne kažem što je on, nego hoću da kažem kad je i on, ko zna što su i ostali radili. Znači, dvor Jelene Anžujske potoplja, crkva na dvoru. Pre 4 godine, 3 km niže, sudare se dva glisera, četiri Srbina ispod 30 godina i oba dva poginu. Dva glisera. Sudare se nad, u Gazivodama, nad potopljenim manastirom Čpilje, oko koga je bilo najveće pravoslavno groblje na Balkanu. Znači još 34, ja ne znam to da prebrojim, ali ne znam da ne postoji ni jedna svetinja u Srbiji da nije potopila neko jezero i da oni to tajno nisu radili. Ova Gračanica se čula zato što su doživjela vreme interneta. Znači ne može da se sakrije tek tako. Ali šumarice koje dave se svake godine 100 metara nema u prečniku jezero, nad grobljem. Znači, nigde komunisti, koji su sluge demonske bili uvek, nisu, jer ne možeš da ne služiš Bogu, a da služiš nekom bolje. Znači, to nema. Znači, ili si od Boga, ili od đavola. I njih je đavo rukovodio da sve velike svetinje potape pod razno raznim obrazloženjima. Za bolju vodu. Šta nam je bolje od toga? Znači, ajde da uzmite da nam je zemlja prokleta. Napada nas kogo stigne. A to je sve zbog ovoga. Znači, manastiri su temelji, svetinje Božije, stepenice za nebo. Nećeš stepenike moje za nebo koje sam ti ostavio, kaže Bog, onda ćemo popustiti neprijatelje da ti uzmu i državu. I uzeli su. Znači, i sad patrijarh je došao na taj stupanj zablude, da kažem, moram da kažem, da on misli da to što su potopili 30, pa mogu i 31, pa mogu i 32, pa mogu i 33. Znači ide, šta ćeš, to je nemoguće. Umjesto da kaže, ljudi, sabirate greh sa ovim proklestvom na proklestvo, proklestvo, oduvat će nas nešto odavde. Znači, odneće nas za jednu noć. Nećemo stići ni da se pokajemo, ni da se okrenemo. Ako ovako nastavimo. Tako da, ne znam. Sve je to tako prosto. Narod je čuvar svoje vere, svaki pravoslavac je čuvar. Mi smo svi u crkvi telo Hristovo. Nije moje da menjam patrijarha, ali moje je, ako on propoveda nešto što nije pravoslavno, da ja ne dam da se to širi na ostali organizam, ni na mene samog, jer sam ja dužan da to zaustavim, da ne bi se neko drugi sablaznio. A mnoge stvari koje oni rade danas, ima pravoslavni pa nepravoslavni dan, pa parni pa neparni, pa ne znaš kad je pravoslavna izjava u patrijarši, kad je nepravoslavna. Ima i pravoslavni. Ali ne može tako. Kad je nepravoslavna, svi smo dužni da kažemo, braćo, ograđujemo se od ovoga, jedino nam je ulica još ostala kao slobodna, i ulicom idemo sa časnim krstom, gospod, nadam na gospoda i svedočenjem istine. Ne da ih oklevetemo i etiketiramo kao to što su oni mene, nego samo da im kažemo ta konkretna stvar što si danas izjavio, to nije po svetim ocima, nije pravoslavno. Onda sljedeći put, svake nedelje, imamo tu, stanemo, krenemo od vlade u 3 sata, pa dođemo do patrijaršije, pa se obratimo kod vlade, pa se obratimo kod patrijaršije, pa se obratimo kod RTS-a, i svaki put, svake nedelje ima tema nepravoslavnih prestupa u patrijaršiji. Svake nedelje nešto novo urade. Znači, ne možda da... Upravo ovo što ste sada pomenuli, evo imamo još 15 minuta do kraja današnje emisije. Naime, kad govorimo o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, pričamo o periodu od 1346. godine i uspostavljanja Srpske pravoslavne crkve. Patrijaršije, nije to crkve, patrijaršije. Crkva je uspostavljena još i pre Svetog Save, Sveti Sava je samo
doveo na nivo arhijepiskopije. Arhijepiskopije. Za vreme cara Dušana, posle patrijaršija. Da. Međutim, posle Kosovskog boja, naročito posle porobljavanja Srbije, ona je pod velikim uticajem i fanariotskih sveštenika i u jednom trenutku je ponovo uspostavljena za vreme, dakle, braći Sokolović, da kažem tako. Nakon turske osvete, krajem 16. veka je ukinuta. Međutim, od 1921. godine praktično, kada ponovo je uspostavljena Srpska pravoslavna crkva, dešava se dosta tih infiltracija i uticaja. Znamo i sami da su svi oslobodilački pokreti srpskog naroda početkom 19. veka ili krajem 18. veka bili pre svega vođeni iz tih duhovnih centara, iz manastira koji su čak i pod Otomanskom imperijom očuvali to narodno tkivo, versko tkivo srpskog naroda. Dešava se danas da često nailazimo na skandale. Čini se da postoji nekakva vrsta razjedinjenosti unutar Srpske pravoslavne crkve. Evo, recimo, imamo, na primjer, afere, po znacima navoda, vladika Artemije, pa Kačavenda i tako dalje. Vi o tome dosta više znate. Kako to mi kao, recimo, vernici, koji stoje negde po strani, dobijaju samo informacije od nekud, kako mi to sve da posmatramo? Da li su te informacije koje dolaze do nas tačne? Znate šta, ne može da bude vernik, a da ga Bog ne interesuje. Ne može da bude vernik, a da ga Bog interesuje, a da ne želi da se približi Bogu. Ne može da bude vernik, da se krsti samo kad popije rakiju i naslavi jednogodišnje. Znači, to ne može da bude vernik, on je samim tim kriv i samim tim ja, bilo kakvim objašnjenjem, takvom ne mogu ništa da objasnim. Ali, treba da znate da odmah, znači od Turaka, za vreme Turaka smo opet bolje prolazili. Tu su samo Grci hteli da vladaju nad nama. Znači, ali Grci su opet pravoslavni, pa nije bilo nešto, jesu radili svašta, ali nije bila ta jeres, nije bila pitanje propasti duša i prelaska iz pravoslavlja u neko zlaverje. Ali odmah po slobodi nas pokušavaju na sve moguće načine da odvoje od pravoslavlja. Znači, Turci su nas mučili fizički, jer su bili otvoreni protivnici pravoslavlja, oni su bili s jedne strane, mi s druge. Ali Ava Justin kaže da je pobožan narod 1918. godine, koji je mnoge muke preživeo po Turcima i Balkanskim ratovima i Prvim ratom, samo u jednu godinu slobode, 1919. godine, već smo propali. Već to nije bio isti narod. Video kako uživaju Hrvati i Slovenci, digo sve četiri, čula žaba da se konje potkivaju, pa ona digla nogu, a mi to umemo, da se takmičimo sa celim svetom, da vidimo šta je in, i sve pobacamo naše i uzmemo njihovo, ali to što smo naše pobacali, to nam Bog dao svetlost da i njih prosvetli. I onda smo grešni od svih naroda. Znači, to je naš problem. Znači, i onda, kako se zove, uvodili su nam razne, tad je već bio napad masona i na Grčku crkvu da uvede novi kalendar, hvala Bogu, kod nas to nije prošlo na Svetoj Gori, nije prošlo u Rusiji, u Gruziji, tako, u Carigradu, Jerusalimu. Onda su nam uveli pravilo da svako ko upiše bogosloviju, bit će sveštenik. Pa gde to ima? Znači, mi smo vekovima se gledalo da dete koje voli od malena da se moli, pa ga malo doškoluješ, pa bude sveštenik. Ne treba ovom narodu neki propovednik, neki dubinski, koji će tajne teologije da mu sad tu u detalje iznosi. Ali osnovne stvari, ako je već pobožan, prvo se gledalo da bude čistog života, bude pobožan, pa ga malo doškoluješ da bude sveštenik i rukopolačarka. Ili je bio znak, ako je stari čovjek je pobožan, ako zna psaltir na pamet, a psaltir su molitve Duha Svetoga, pokajne, plačne, to ko može da nauči na pamet, to je bio znak od Boga da je ovaj. A sad svi upišu u bogosloviju, a koga je poslao Bog, koga je poslao đavo, to ćeš da viš kasnije. Znači, koga je poslao neko iz interesa, iz sujete, iz sigurnog novčanog prihoda, iz ko zna čega, znači, a ima među njima i pobožnih. I onda je to tako išlo i mi smo primili jedan katoličko ustrojstvo bogoslovija i fakulteta. To kod nas nije bilo. Znači, sad, moglo bi i to, kad bi bile bukvalno
komisije ili ne znam, da posmatraju malo, da gledaju ko je pobožan iskreno, da se gleda moralna struktura tog kandidata. Etički kod, malo da se proveri, da. Pa da li ima smirenja, da li ima pobožnosti, da li je, znači da ne bude to, ne može ona sjelo to ništa da... I to se nije gledalo dopušteno, tako generacije su izlazile, tako da je došlo do toga da je onaj prota 1.90. godina svedočio da kad je on upisivao bogosloviju u Sarajevu 47. godine, samo je on bio da nije bio iz koja. Mm-hmm. Znači šta vi očekujete? Koji Kačavenda? Što se ne kaže lepo da je Kačavenda bio udbao pod Udbom i da se zvao tamo Pablo, to je sve bilo obelodanjivano ranije. Znači poslali su svoje u crkvu, ali je Bog kroz njih davao blagodat zbog naroda. Znači, sad neki se od njih posvetio, recimo vladika Budimski Danilo. On je priznao da ga je udbao, jedini koji je priznao da ga udba odbacio. Ali koji se okrenuo, bio svet, čovjek sveti vladika postao. Čudo čovjek. Znači, on se okrenuo, ali neki nisu, neki su ubačeni, ostali u strastima svojim i lomili se i dvojedušno u susretu sa liturgijom su videli šta je sveto, oni ovako van liturgije živeli kao robovi strasti i dvojedušno, i pa je sad ova masonska mašinerija koja vlada ovom zemljom, ona 50 godina zna, to je bilo ranije u Kačavendinom životu. Znači, oni pre 30-40 godina to znaju, takve neke stvari, verovatno je to nešto, ima toga tačno. I ćute o tome. A sada, kada je Kačavenda počeo se boriti za srpstvo, tamo zidao manastire, živio u pokajanju, ja sam bio iskušenik kad je on dolazio u tronošu kod starca Antonija, na kolenima dođe, sede na malu stolicu pored starca, iako bi on kao vladika trebao sedi u čelu, stavi starca u čelo, on sede na malu stolicu i odmakne se. Znači, živao je u nekom pokajanju. E sad oni njega menjaju zato što u stvari oni njega ne mogu da pred te stare udbaše koji su se tamo borili za neku Jugoslaviju koja je imala granice, kad ta Jugoslavija nestala, oni su krenuli da se bore za srpstvo, Srbiju, automatski, jer su tako naučeni da se bore za neku državu s granicama. E sad njima trebaju novi episkopi, liberalni, koji su za bezgraničnost, za anacionalnost, za ujedinjavanje cijelog sveta u Antihristovu kolotečinu, i ne mogu ove stare da preobrate. Naravno, ima tu i normalnih, ali ti normalni između te dve grupe su se učutali i čekaju. Znači, to je, ali je crkva, ne crkva, crkva je telo Hrista i Bog će počistiti stanje od crkve. Ali stanje u članstvu je duboko pod kontrolom države. A država odavno nije naša. Da ne kažem još o to reka. Znači, jer su Obrenovići bili bliski jezuitima u Beču, Karađorđević i masonima, što i dan danas jeste. Kralju Aleksandru svaka čast, jer je pokušao da izađe, pa su ga posle ubili. Ali je u ropstvu. Mi smo ljudi u ropstvu i ovi nisu hrišćani. I sad to kad sazna posljednji stanovnik ove zemlje, Bog će dati pravoslavnu vlast, eto, na slobode. E zato je ovi koji sad znaju da je u tome tajna, treba da izađu na ulicu mirno i nema odlučno i nema nazad, jer se nadamo dok Bog ne pomogne, nema nazad. Čak je i patrijarh Gavrilo negde u svojim memoarima pisao uopšte o tim uticajima masona na Srpsku pravoslavnu crkvu vezano za puč 27. marta 1941. godine. No da se vratimo, vladika Artemije, prozvani vladika, raščinjen, kako je priča u pitanju? On ne spada u ovo sve što sam spomenuo. Da. On je oko sebe okupio na Kosovu preko 200 i nešto monaha, koji smo bili pravoslavni, nismo bili za većinom za ekumenizam, niti za ovo liberalizam u pobožnosti, ovo ide sve može, sve je dozvoljeno, razvodnjavanje. I oni su sačekali ga, znači rekao sam da je na prošlom, valjda radio, ne znam više gde sam što rekao, da je sestra Kosara Gavrilović bila prevodilac jednom sastanku KFOR-a 2010. godine, gdje je doneta odluka generala KFOR-a da se episkop Kosovski mora smeniti, da se Artemije mora skloniti s nekim liberalnijim, s kojim će biti popustljiviji, da oni rade s njim što hoće. I onda oni to jave generali kome, preko koji Tadiću, Tadić to javi patrijarhu, i oni su jedva čekali Irineju, oni su jedva čekali da se upokoji patrijarh Pavle, koji je to sve stopirao i kočio. Dok je bio patrijarh Pavle, on je sve to zaustavljao. Napade na Artemija pripremane. Ali kad je patrijarh se upokojio negde u decembru i isteklo mu 40 dana, što mora da se sačeka iz elementarne pobožnosti, pa makar bio i prividno pobožan,
a oni su sačekali da do kraja januara da mu istekne 40 dana i početkom februara krenuli bez policije, gde su popovi glumili policiju, upadali, otimali manastire, izbacivali napolje monake i kidnapovali Artemija, zatvorili ga. I ako je tu bilo malo nekoga guranja, sve to udba pripremila, ja mogu da o tome da vam pričam dva dana. Znači, to je savršena režija bilo. Tako da, nikakve tuče nije bilo tamo, no, ispred Gračanice, ako se sjećate, to su udbaši napravili, namestili dve kamere RTS-a, stavili četiri monaha koji su pristali na tako nedolično ponašanje da vređaju ove koji su Artemijevi došli sa spolja u Gračanicu. Ispred vrata Gračaničkih su stavili četiri dečanska monaka koji su drsko odbijali, a Artemija su unutra zatvorili u sobu i Artemijevim poslušnicima, njima dvojici, javili da će sada ih napadnu, da će sve što da im radi, da zovu iz manastira u pomoć. I mi iz manastira dođemo u pomoć, a ispred Gračanice nas sačekaju četiri dečanska monaka koji nam ne daju dođu. A mi imamo dojavu da će tamo da mu rade nešto. I sad mi kažemo, reko, molimo, sklonite se, da prođemo samo da imamo vladiku, šta je s njim, pa se vraćamo. Ne, ne može, odbiju, ono, kao Nemci u divcima, što kaže vladici. Onda sam ja rekao, hajde da povučemo, ima nas duplo više. A iza četiri monaka iz Dečana stoji 20 DB-ovaca koji su samo tad došli u Gračanicu. I koji niko iz Gračanice ne poznaje, niko ne zna ko su. Ja kažem, hajde deko, da moramo proći, neko ima nas duplo više, hajde, reko, nemoj, ja poviknem, nemoj ko da je pipnuo nikoga, ali dajte da ih izvučemo, ima nas duplo više, svaki neka uhvati po jednoga, neka ga izvuče, samo da prođemo kroz kapiju. Jedan neka prođe da vidi šta je s vladikom i mi ostali ne moramo prolaziti. Ja povučem dvojicu, trojicu i ovi debeovci iskoče i počnu da tuku monahe i onda im neko vrati i oni izabere od toga 5 sekundi, izaberu već, a niko kamere RTS-a vidio nije. I to je posle 5 minuta bilo u programu kao skandal i ja, pošto su se oni konsolidovali tu, više nije moglo da se prođe na kapiju, obiđem okolo, vidim da su sve ostali ulazi u Gračanicu otvoreni. To je samo bio mamac da se napravi bilo šta. A ja nailazim prvo okolo, tamo slobodni svi ulazi. Uđem tamo, naletim na vladiku toga koji je pristao da radi tako nečasnu stvar, da smeni svoga duhovnika. I u ime navodno sinoda crkve, kažem, ali patrijaršije, ne crkve, crkva je telo Hristovo, ali patrijaršije u ropstvu države. Znači, to nije kanonsko, to oni ne smiju da pipnu episkopa dok sabor to ne odluče. A sabor je tek u maju, oni nas napali u februaru. Pa ko ste vi? Ko je došao? Ko vas je poslao? Sretno će Teodosija iza vladiku, on prvo što mi kaže, viče na mene i kaže, Antonije, što si tuko moje monahe i to će se dodatno pripisati Artemiju na optužnicu. Znači, tom rečenicom, on je savršeno opisao što se to desi. Znači, Antonije, što si tuko moje monahe, znači, tražio sam bilo, nije niko nikog tuka. Znači, niko nije ne udario, nego su ti debeovci gurnuli neke monahe, pa im je neko nešto vratio i samo je izabrano 5 sekundi. To sve skupa nije trajalo 10 sekundi. Znači, niti je koliko ga udario. I što se tuko moje monahe i to će se dodatno pripisati Artemiju na optužnicu. Jer nisu imali, nije im dobra optužnica. Evo 5 godine ga sude Artemija za neke ukropane, ništa nemaju dokaza. I još nije posle 5 godina podignuta optužnica. Znači, sad je trebalo bilo šta medijski da kažu, evo, tukli su se ispred, hoće da uđu u manastira, mi im ne damo. A da li je vladika Artemije smetao samo zbog toga što je bio, recimo, antiekumenski orijentisan? Ja mislim da da. Ja mislim da da i on je bio među svim episkopima koji su bili protiv ovoga, kako da kažem, novog svetskog poretka iniciranog reformisanja crkve Božije, da bio je ugled među tim koji su episkopi bili za čuvanje pravoslavnog svetog predanja. I on je posle smene, oni su ga posle prebacili u Šišatovac, pa je narod počeo da dolazi imao naštu da ga obilazi u Šišatovcu, pa je posle bila ja sam tada prvi izašao i pokušao, još kad su ga zatvorili u Gračanici, da u medijima, u medija centru smo uplatili da konferenciju za štampu da objasnimo čemu se radi. Čim sam objasnio, Irine Vulović me ujutru razmanašio. Znači, to je bilo odmah ujutru. Znači, jer me čekao zbog onoga protesta protiv dolaska Pope Vojtile 7 godina, me čekao bilo šta. I sad, kad sam napravio konferenciju za štampu povodom smene Artemija, odmah ujutru je bilo razmanašenje. Posle je vladika bio u Šišatovcu i po meni to nije bilo dobro, posle on bio je sabor u toku, onda ga je neko nagovorio da je krene tamo, da on
fizički zauzme eparhiju. Jer oni bi imali muke sa njim da je on ostao da ih sluša, da ne ćuti i da se narod sabira oko njega i da čekamo da ga Bog opravda i da ne ćutimo i ispovedamo veru, ali da nema, ne daš im povoda da te bilo što nađu neki prekršaj da bi te odstranili. Jer oni kad te odstrane, oni su narod ubedili da su oni nepogrešivi, a država ima uticaj na njega, ali oni to kriju, i prave se kao papisti. Šta oni kažu, to je nepogrešivo. Znači, i onda ako te oni raščine, to ima jako veliki psihološki uticaj u narodu, da si ti automatski nešto negativno. I nažalost, oni otišu dole i teo da objavi manastirima da se on vratio dole za ovaj. Oni su ga u toku sabora našli mu to kao prekršaj, pa ga kaznili, navodno, međutim, kazna u pravoslavlju ne postoji ako nije u saglasju sa kanonima. I on nije raščinjen, jer je sve što je uradio u životu, znači u duhu crkve, sem ono što ja sad nisam ne sudija tu, ali ja mislim da je neke stvari pogrešio posle toga, znači, jer ali u odnosu na njih jako manje. Znači, ja idem na službe i tamo i ovamo, ali opominjem za sve ono što mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se toliko vladike što je posle počeo da otvara katakombi, da treba i da ne treba, i da sad formira svoje episkope, mreže, paralelno to, u to neću da ulazim, ne učestvujem uopšte u tome, ali ovi su se još više ogrevali, ovi su započeli raskol, formirali, da ne pričamo o jeresi koje propovedaju godinama, znači, i plus, čim su ga ostranili, oni su njega počeli drsko da nazivaju sektašem, prvi dan. Znači, to je automatski značilo da su jedva čekali da on nešto prekrši, da bude kanta za otpatke koju će u medijima objasniti da je crna i prljava i da ćemo sve ubacivati tamo u tu kantu. Znači, oni su počeli raskol, produbljivali raskol, a bojim se sad sa nekim delima da vladika Artemije je kasnije počeo sa njima da im suflira, da pomaže u produbljivanju raskola. Mislim da treba upominjati za neke stvari. I koga, gospodine Antonije, sada možemo najviše da markiramo ili da prosto identifikujemo kao krivca svemu tome što se dešava unutar Srpske pravoslavne crkve, odnosno patrijaršije Srpske pravoslavne crkve? Dakle, da li je to neki spoljni faktor, da li su tu neki nerešeni odnosi unutra? Eto, prosto, i sad se desilo podeljeno mišljenje vezano za prisustvo na Vaseljenskom saboru na Kritu, koji je održan ove godine. Prvo hoćemo ići, pa nećemo ići, pa na kraju ipak odemo, premda smo imali apeli od Moskovskog patrijarha da se ne ide, da se ne pridružujemo tome. Kad ovo kažem, neće shvatiti 99% ljudi što pričam, ali kriv sam ja i kriv je narod. Da smo mi bili dobri, sveti i da smo ih opominjali, oni ne bi dođe do gorena. Znači, narod nije branio svoju veru, onda je država sve više i više antihrišćanska pritiskala sveštenike, sve to prepušteno bilo da država radi kako radi, i svi smo krivi. I znaci pokajanja su iskreno pokajanje pred Bogom, vraćanje čitanju svetih otaca i ispovedanju istine, da se poprave popovi. Vladika Nikolaj kaže, idi za sveštenikom narode, narod je čuvar vere, znači pobožan narod. Idi za sveštenikom narode i ne daj mu da greši krupnim gresima i ne odvajaj se lako od njega. Znači, upominji ga, a ne odvajaj se lako od njega. A Srbi ko kao uboj. Znači, jedva čekaju da kaže, vi šta radi sveštenik, češlja se nakrivo, ukro pare tamo, uradi ovo, ne moram više da idem u crkvu. Ima poslovica, nemoj zbog grešnog popa Nikole da ostaviš svetog Nikola. Znači, uzmi ti blagodat na liturgiji od njega, a njega upomeni da se popravi. Pa će Bog, kad vidiš kako ti to želiš da se crkva popravi, pa će Bog popraviti jednoga dana, počistiti što treba, doći je car kad bude došlo vreme pokajanja, 70% će sadašnjih episkopa i sveštenika raščiniti i bit će procvat opet ponovni vera i svega. Šta bismo mogli da učinimo, recimo, za neke nove naraštaje? Znači, nije svaki sveštenik duhovnik. To je nešto papsko što nam sada nameštaju. Znači, sveštenika svakog ceniti treba kao čovjeka preko koga nam dolazi blagodat Božja, ali sveštenika treba upominjati za sve krupne stvari u odstupanju izjavama protiv pravoslavlja, protiv predanja crkve. Bilo da se tu radi u odnosu sa katolicima, sa ekumenistima, svetskog savjeta crkava, to je skupini jeresi,
bilo prema čuvanju pravilnog služenja liturgije kako je do sad bilo, bilo pravilnog pripreme za sveto pričešće. Sve nam to menjaju. Mm-hmm. I tako agresivno da prete sa vlašću. A nemaju vlast. Ljudi, oni nemaju vlast. Oni, samo se ne ide im se dobacivati i nešto i prigovarati u toku liturgije. Ali pre liturgije, posle liturgije, pred svima, pred narodom. Evo, juče je bila tribina, znači, to je neophodno, svaki da dođe. Znači, juče je bila tribina Lukava u parohijskom domu Svetoga Save sa temom Veliki raskol. Videli su da kad god teme drže episkopi i sveštenici, da su im ti glavni među episkopima, ekumenisti i sveštenici, koji su, da su se već u mnogome u narodu im je opao ugled i sad su se setili nove stvari da dovedu dva stručnjaka, naučnika, istoričara, koji će da dokažu da je ekumenizam normalna stvar i da dokažu da je sve to s katolicima prenaduvano i da je to samo jedna svađa bila 54. godine, to veze nema ni sa kakim promenom, to isto, i izabrali sve po istoriji i izbirkali šta im se sviđa i hvala Bogu biše jedno dvoje, troje hrišćana. Borba za Petrovski novčić. I hvala Bogu, biše dvoje, troje hrišćana da na toj tribini postave dva, tri pitanja, da citiraju svete oce i odmah se zbuniše svi, neće da odgovaraju na pitanja. Pa skratiše tribinu, nema odgovor. Znači, to je bitno. Narod mora da učestvuje u veri crkve. Vi često dajete tekstove, odnosno pišete o Miroljubu Petroviću. Jednom sam napisao i dovoljno je. Znači, to je čovek inteligentan i đavo je inteligentan, ali je gord. Ista pesma. Znači, on pravoslavan nije, hrišćanin nije, jer pravoslavan podrazumeva hrišćanin. Van pravoslavlja hrišćanin ne postoji. Ne postoji dva Hrista. Zato su katolici, protestanti i ostale sekte strašno veliku odgovornost nose, zato što su se celom svetu, uz pomoć svoje dobre infrastrukture i konstrukcije verske zajednice, predstavili svetu kao hrišćani. I kad narod vidi, ako su takvi hrišćani, kao što su njihovi sveštenici, koji su kroz vekovima nas ubijali i unijatili, da ne pričamo o bludu, o indulgenciji, o inkviziciji, o spaljivanju, ako su takvi, onda ljudi će ostati, onda će budisti da kažu, ostaćemo budisti, onda će ovi, znači, nemaju ni oni pravo to da kažu. Ali je to velika sablazan bila. Znači, prema tome mi nemamo nikakve sličnosti sa njima. Mi ako treba da im damo život, treba da im damo život. Ako treba da im damo sve posljednjega zalogaja, da im damo. Ali ne možemo da se družimo sa njima ako smo mi u mantiji, oni u mantiji, jer će naroda pomisliti da je to slično nešto, ista vera. Nema dva Hrista. Znači, ili je kod nas, ili je kod njih. Nema dve blagodati, ili je kod nas, ili je kod njih. Nema dve istine. A reci mi, molim vas, kako gledate na bifizite i monofizite unutar Srpske pravoslavne crkve? Da li na tom nivou Direkt može da postoji? Misliš temu Antiohijskoj crkvi? Pa dobro, ima ih u Etiopska crkva također. Sve drevne sekte moraju da se slušaju sveti oci. Znači, ne može. Nisu kopti pravoslavni, nisu monofiziti pravoslavni, nisu jermeni pravoslavni, koga još imaju. Sve monofizitske crkve. Ne može. Ne može, znači sveti osuđeni su na 5., 6., 7. Sjenskom saboru odvojeno. Unikeizam. Znači ne može. Ne može u istini Hristu. Zato je Gospod rekao, teško će odgovarati onaj koji jedno slovo, jedan zarez promenio evanđelju. Pogrešno protumači. Sveti oci su sve u evanđelju istim duhom isto tumači. Na jedan jedini pravi način. Da, ne slaže se sa simbolom vere, sa prirodom Hrista kao Boga čoveka. Čim se ne slažu u malome, to je lukava laž. Znači, da. Ne postoji u istini nešto. Ovo je istina Božija gde ne postoji, ne podnosi nikakve promene, nikakve reforme. To je istina ili ćeš da se prikloniš i da kažeš naravno, ta istina kad se primeni u životu, reči postanu silne. Znači, apostol Pavle kaže, nije naša propoved samo u rečima, samo u tom vjeruju, nego i u sili. Znači, to smo mi izgubili. Smo izgubili prije, jer ne primjenjujemo zapovesti Hristove u ličnom životu, pa nam onda i vera bude ovakva da se oduševljavamo sa koje kakvim ekumenskim cirkusom koji je sad u organizaciji države. Molim vas za kraj, evo imamo još nekih 3 minuta. Prosto nemamo vremena da pričamo o tih 6 ključnih
dogmatskih, da kažem, razlika na koje se pozivaju na kraju krajeva i na našem bogoslovskom fakultetu, dakle doktrina filiokve, čistilište, papska nepogrešivost i tako dalje, to možda za neku drugu emisiju da ostavimo, ali ono što jeste negde vezano za ovu priču o čemu smo prethodno pričali, jeste recimo vladika Jovan Ćulibrk negde, apropo ove kanonizacije Alojzija Stepinca, se oglasio, pa su to negde ublažene neke izjave. Dakle, dešava se to da recimo taj deo srpskog naroda koji je živeo zapadno od reke Drine prosto ne može da poveruje na neke izjave koje dolaze iz, da kažem, od vladika Srpske pravoslavne crkve. Prosto bole ih takve stvari. Ja, nažalost, gdje god da gostim, ali moram da ponovim ovo. Znači, 62. godine. Do 62. godine crkva je imala sabor episkopa, crkveno-narodni sabor, koji je glavno zakonodavno telo crkve, koji minimum po apostolskim kanonima mora dva puta godišnje da zaseda i koji rešava dnevna pitanja u duhu svetih otaca i kanona, koji su sve razjasnili. Tu imaš samo primenje, slušaš, ne slušaš. Jasno. E, onda su komunisti videli da tu imam, svaki episkop bi došao sa svojih najboljih nekoliko sveštenika, sveštenici sa nekoliko najboljih mirjana naroda pobožnog, i svaki bi došao sa 10, 15, 20 puta 20 episkopa, to dođe negde oko 400-500 ljudi. I komunisti su videli, to ne može se kontroliše, pritisli episkope da izbace sveštenstvo i narod prvi put posle toliko vekova, i setili se neke institucije sinoda koja ne postoji u pravoslavlju, koji je koristio Petar Veliki, je izabrao pet svojih episkopa, nazvao to sinodom, da bi kontrolisao crkvu, jer je teo da pounijeti Rusiju. Znači, i to su i ovi videli, čime to jednom bilo u istoriji, pozvaćemo se na to. Napravili sinod, gde su pet njihovih episkopa, prodržavnih, i dve zamene, da bi to izgledalo demokratski. Te dve zamene izađu ove godine, uđu one, tamo godine se vrate, i njih sedam, osam, je radilo u ime crkve šta je radilo. Ona je napala i na Artemija dole, bez sabora. Sabor se ništa ne pita. Ovi 7-8 donesu dnevni red sabora. Niko ne sve da promeni tačku jednu. Znači, sve važne teme se ne raspravljaju na saboru. Samo šta ovi kažu. Izjave i ovaj, neka dokumenta koja treba da donese sabor. To se uz buku ili ovaj, prekim postupcima usvaja na saboru pod ucenom da će izgubiti eparhiju ko bude ovaj, nešto imao protiv. I drži se jedan muk, drže se bukvalno, znači, u ćutanju, da li su on neki ucenjeni pa moraju da ćute, ali ovaj, Artemij nije ćutao i bio im je trn u oku do tada. Njega su sklanjaju svakoga koje, ali nažalost ovi koji imaju neke nešto za što ih ovi ucenjuju, to je do njih. Znači, ali njima sada trebaju ti novi, to sam vam rekao. Znači, novi liberalni episkopi koji su za sve što je moderno sada, znači, će se ujedinjavaju sve religije, sve će ovi, znači, njima takvi trebaju sada crkva. Znači, jedan od njih je Ćulibrk, ovaj Sergij, ovi sve nove što, znači, tih sedam koji su bili od 62. uvek jedni isti pa se menja, oni su ubacivali posle samo svoja čada duhovna koja su oni formirali i samo su takvi mogli posle da se oni su samo množili i sad, u čemu je problem? Jesi branio narod i crkvu? Nisi. Pa šta sad čudiš? Ako je narod, ne kažem da je to normalno, ali je borba bila. Ja, možda nije baš tako trebalo, ali narod je kamenovo vladiku koji je teo da ih pounijati, potpisao nešto s katolicima u manastiru Mači. Znači, dok si pravoslavan, pravoslavan si. Ako si juda, znači, bilo je i juda. Da. Znači, i u vreme Hrista, u apostola, a kamali kasnije, među episkopima, odmah si izdajnik, gore mnogo od izdajnika generala u vojsci. Jer ovaj mu duhovno truje, večno ubija ljude, ako krene, umjesto da te pojim vodom živom Hristovom, počne da te pojim mutnom nekom koji je on skrojio sa sektašima ovoga sveta. Tako da, eto, Ćulibrk je jedan montirani episkop koji je, evo, pre neki dan skako iz Padobrana, pa tamo su ovaj mu Vulin, pa ga ovaj šutira u zadnjicu, episkop šutira, zato što je bivši Padobranac, pa sad onda se pokaže, pa bolje da je ostao Padobranac. Znači, bolje mu je mnogo da je ostao Padobranac nego ovo što radi. Znači, postavili su ga u Jasenovac, a on se bavi montirano, uz blagoslov Amfilohija, bavi se smanjivanjem broja srpske žrtava, izračuno je da je imalo 70.000. I takvoga koji je izjavio da je 70.000 ljudi stradalo u Jasenovcu, oni su postavili za episkopa u Jasenovcu Slavani. I da nije baš, ali sad, ste bili nas toliko loši. I sad šta me pitate šta je on izjavio?
Pa je li mogao nešto da izjavi što nije u Vučićevom duhu, u Tadićevom duhu? A kako je, evo vi sad, molim vas, ako možemo za jedan minut da privodimo kraju, postoji izvesna agresivnost, ali to nije od juče, to traje već 200 godina, ako ne i duže, od strane rimokatoličkog klera, uglavnom se vešto koristi hrvatski narod za da se naudi srpskom narodu, ne govorim samo o genocidu. Hrvatima hvala, ja sam to danas dva puta rekao. Mnogo im hvala, Hrvati su iskreno ludi. Znači, papisti su lukavi, a ovi su kao neki njihovi egzekutori koje on ima zadaju zadatak i ovi rade. I druga stvar, zašto pravoslavna crkva nikada ne priznaje za Srbina nekoga ko se odrekne vere? To više nije Srbin. To je već djevoimanje pravoslavni, čim se odrekao vere, znači odšao kod na stranu demona. Tako da su najveći zločinci srpskog naroda poturice u Sandžaku, u Bosni i unijate koji su primili rimokatolicizam, to je pola Hrvatske. Znači, nemaju oni nikoga svoga. Ovi najozloglašeniji ustaše su pokatoličani Srbi. Jer njima je sada, niti hoće da se pokaju, da se vrate pravoslavskoj, svetotačkoj veri, niti hoće mrze ono što ih razobličava. Tako da Stepinac, ako hoće da ga izaberu, to je jako dobro da se pokažu kakav vera, takav i svetitelj. To ništa mi ne bi ima. Ali nama je sad krivo, jer oni hoće ovi naši instalirani, održaju se ujedine pošto posto s Vatikanom. Pa kako da se ujedine ako izaberu Stepinca? Pa kako da okače u Patrijaršiji posle Svetog Nikolu, Svetog Savu i Stepinca u istom redu u Patrijaršiji? Znači, i sad, oni, ovi naši, prave delegaciju da mi sad idemo da molimo papu da to ne radi. Šta to znači? To znači da su oni u obavezu uzeli da će se ujediniti s katolicima i sad mole kao robovi papu, nemoj još i to da nam radiš. Znaš? A ko se ujedini s katolicima, odvaja se od pravoslavlja i dušu, ne može spasiti. To je učenje svetih otaca. I sad oni odu kod lukavog pape koji će doći da se pokloni u Jasenovcu. Ovo je opasan falerant, neki glumac. Išu u Auschwitz, iš doći oni u Jasenovac. I sve mi liči na to, znači dokle naša delegacija sedi u Vatikanu, to je taj dan bilo, i moli papu da ne imaju komisiju, da ne kanonizuje Stepinca, Hrvati mu ukinu presudu, da rehabilituju ga. Znači, Hrvatima hvala, ne daju nam, hoćemo u Evropsku uniju, oni ne daju nam. Znači, sve što... Znači, sve rade u našem interesu. Svaka im čast. On što bi trebalo naše vlasti da rade, rade oni. Da. I kako se zove... Htedok, nešto i garantujem, bojim se, da ne kažem garantujem, ali mislim da se ide na to, sve je režirano, kod njih nema to ništa da nije programirano, bojim se da Stepinac samo nije tema koju će Hrvati želeti kao da proglase za njihovoga, po znacima navoda, tamo značajnog religioznog vođu, a da će papa to stopirati, i da će mu i još plus poklonjenje u Jasenovcu biti ulaznica za Beograd. A papa kad dođe ovde i kad vidi ove naše ulizice, neće odavde poželjeti ni da se vraća u Rim. Znači, kakva je situacija duhovna. Znači, bolje je da taj sektaš nikad ne dođe ovde, nikad ni bio, i to je Božija promisao, jer smo mi mnogo naivan narod za njegovu veliku lukavost. I kad bi ovde bilo domaćina, pa da on sedi s jedne strane stola tamo i da se ne približa, se ne grle, da se ne ljube, neće teti da ide odavde više, kad ga ovi naši stisnu da ga ljube, bit će velika sablazan i bit će jednostavno proklestvo. Ono osnovno što smo držali, znači da nije problem u Jasenovcima, nije problem što su nas ubijali, problem je u njihovoj lažnoj veri sa kojoj mi nemamo dodirnih tačaka. Gospodine Antonije, hvala vam na ovom razgovoru. Bogu hvala takođe. 17 časova 19 minuta, poštovani slušaoci, malo smo probili termin. Hvala vam za vaša pitanja. Što se tiče vaše misije, ja vam zaista želim sreću, uz Božju pomoć da istrajete u ovoj nameri. Čekamo vas na ulici dok je sada... još ispitivanje dobre volje, a kad počnu nevolje velike, onda se bojim da ćemo se obavezno videti, ali će biti kasno. Možda neće nikad biti kasno, uvijek čovjek može se pokajati, Bog će oprostiti sve, ali moramo se vratiti Svetom Savi, Gospodu Hristu i
ispravljati svoje popove, ne odbacivati ih lako i ne osuđivati ih, nego decidno opominjati ono što svakodnevno greše, da ne bi mi saučestvovali u kazni njihovoj koja sledi neminovno za onoga koji radi protiv pravoslavne crkve Božije. Hvala još jednom, poštovani slušaoci, vi ste slušali emisiju Horizont događaja, od ponedeljka smo ponovo sa vama, dakle kreće Milan Milenković, a zatim Srbija na vezi. Nadam se da je ovaj razgovor bio inspirativan i razmislite o ovome. Svako dobro, prijetan vikend vam želim. Slušajte Radio 2M, radio stanica Slobodne Srbije.